Dami i gospodo, dobro veče! Dobrodošli na ARMMADA 6 MMA spektakl! Večera ćemo u Vršcu ispisati novo, veliko poglavlje MMA sporta. Na prvom mestu želimo da se posebno zahvalimo gradu Vršcu na profesionalnosti I pomoći pri organizaciji ovog internacionalnog spektakla. Velika zahvalnost za najjaču balkansku sportsku medijsku kuću, Arena Channels Group I Arena Fight kanal koji su I večera sa nama, a pružuju nam podršku od samog početka. Veliki pozdrav I za gledalce u direktnom TV prenosu. Zahvaljujemo se svim sponzorima koji su omogućili organizaciju 6. Armade. Molim vas da pozdravite Hotel Srbiju, Vilu Breg, Imlek AD, Restoran Dinar, Top 10, Ogistra Suplemente, Basic Supplements I Centar Millennium. Boraca, polako borci staju na svoje pozicije. Imamo 9 mečeva, a čućemo sada I našeg oficijalnog voditelja koji će prozvati svakog borca pojedinačno I tako predstaviti od prvog do poslednjeg meča. Večeras ćemo gledati 9 vrhunskih borbi. Sve borbe će trajati 3 runde po 5 minuta I odvijaće se po Unified MMA pravilima. Sa nama je 18 vrhunskih boraca. Molim vas da ih pozdravite velikim aplauzom. Robert Mecanovci, Srbija! Aleksandar Novaković, Srbija! Bojan Đorđević, Srbija! Luka Lakić, Srbija! Milan Novaković, Srbija! Aleksandar Rakić,
Srbija! Luka Sumić, Hrvatska! Zoran Zeljko, Srbija! Slađan Dragišić, Srbija! Uroš Vesić, Srbija! Emanuel Binyet, Švajcarska! Aleksandar Mihailović, Crna Gora! Nikola Janković, Hrvatska! Božidar Trivunović, Srbija! Teo Saldanja Smit, Švajcarska! Denis Jurakić, Srbija! Walter Chincho Jr, Brazil! Dragutin Jegdić, Srbija! Dami i gospodo, molim vas da ustanete jer sledi intoniranje himne Republike Srbije. Došao je trenutak koji smo svi sa velikim nestrpljenjem čekali. Na redu je prva borba večerašnjeg spektakla. Ova borba održat će se u catchweight kategoriji do 63 kg. U plavom uglu, Robert Mecanovci! Robert Mecanovci... Imaju tri meča i sva tri protiv ozbiljnih protivnika. Izgubio prvo meča protiv Daniela Špoljarića. Zatim takođe poraz od Firnuza Počajeva na Centurnior Fighting Championshipu. Pa onda poraz od reprezentativca Bahreina kada je bio onaj susret na Beogradskom trofeju Abdule Aljakuba. Dakle, tri meča do sada, tri poraza, ali moram da kažem sva tri borca su... vrlo ozbiljna, tako da i dalje nam ostaje Robert Mecanovci i Misterija. Vidjet ćemo sad šta će pokazati u ovom meču. Njegov protivnik je Aleksandar Novaković.
Dakle, Jovane, Robert Mecanovci imao je tri meča, tri ozbiljna protivnika, nije uspio da pobedi, ali to, da kažem, ne može da dovede do zaključka da ovaj borac, jako ima tri poraza i nijednu pobedu, da nema neke šanse u ovom meču. Tako je, ovo je MMA sport i više puta nas je taj isti MMA sport uverio da favorit na papiru nije isto što i favorit u kavezu u onog momenta kada borba počne i da tu može svašta nešto da se izdešava i da uvek onaj koji je, tako reći, underdog izađe kao pobednik. Naravno, ono što kažemo, male su rukavice, jedan udarac rešava sve. Vidjet ćemo, Mecanovci deluje da je u dobroj fizičkoj spremi. Tako. Imaće, naravno, nevjerojatno težak zadatak s obzirom da će cela hala biti protiv njega. Momak koji mu je protivnik, Aleksandar Novaković, odavde iz Vršca trenira u Viva timu koji vodi Sveta Nikolajev. Dakle, siguran sam da će Mecanovci biti pod ozbiljnim pritiskom publike. Napomenuo bih samo da dugo nisam video da u jednoj hali publika tako podržava svoje borce. Evo, na samoj najavi sam video i otprilike znam šta mogu da očekujem kada budu izlazili Vrščani. Čekamo sada ulazak u kavez Mecanovci, očito da još mora nešto s opremom. Čini mi se da je zaboravio suspenzor. Dobro, to se dešava. Tako je. Na turnirima, evo vidimo, pored nas je Mecanovci. Dakle, Robert Mecanovci, Aleksandar Novaković, prvi meč. I dalje traje ova priprema za ulazak njegovu Armadin kavez, kategorija 63 kg. Nakon toga gledat ćemo Luku Lakića protiv Bojana Đorđevića, zatim Aleksandar Rakić koji ima zaista isto ime i prezime kao mnogo poznatiji Aleksandar Rakić, naš, nadamo se, budući UFC šampion i promoter Arena Fight televizije, čak zanimljivo da se bore u istoj kategoriji do 93 kg. On ima meč protiv Milana Novakovića, Luka Sumić iz Hrvatske protiv našeg Zorana Zeljka. Onda, nažalost, Nasser Kalantari, zbog ovih situacija na Bliskom istoku, nije uspio da dođe. Inače, odličan borac, njega će zameniti Dragišić, dakle, Uroš Vesić protiv Dragišića. Emanuel Binyet iz Švajcarske protiv Aleksandra Mihailovića iz Crne Gore. Binyet 38 godina, Mihailović 25, kategorija 77 kg. Nakon toga Nikola Janković, Hrvatska protiv Božidara Trivunovića, Srbija. Pa onda Teo Saldana Svijet protiv Denisa Dagestanca Jurakića i glavni meč večeri Walter Chincho Jr. Dragutinjević. Aleksandar Novaković! Evo čujemo sada eksplozija u hali Millennium. Izlazi miljenik publike Aleksandar Novaković, član Viva tima, takođe za ovaj meč, kao i za druge, se pripremao u CDS Akademiji u Novom Sadu. On je imao za sada amatersku karijeru, tri pobede i dva poraza. Prvi meč bio je poraz od Hamada Markona, izgubio je trianglom, onda dve pobede. Uroša Urošević je pobedio sudijskom odlukom, takođe i Ertisa Merkočije, izgubio je od Davida Galdmaka na Montenegro Fighting Championshipu broj 10 i ima pobedu protiv Đorđa Nikolića. Dakle, 3-2 amaterski skor. Imao sam prilike, kao i svi mi naravno, da ga gledamo na otvaranju svetskog prvenstva u Beogradu. On je radio taj uvodni meč koji je bio i prezentacija, naravno, MMA-a. Tako da smo ga dobro upoznali, izuzetno agresivan, oštar, opasan borac i bit će sigurno ovo veliki izazov i za Roberta Mecanovci, ali mislim da je Mecanovci došao sada u odličnoj formi. Zna i on da s ova tri poraza ne može baš da gradi svoju karijeru i sigurno da računa da je ovo za njega biti ili ne biti. Da li će ostati u MMA-u ili će jednostavno možda potražiti neki drugi sport. Upravo tako. Ali s obzirom da znam koliko je Aleksandar Novaković, bez obzira na svoje godine, veoma skilovan, mislim da ga čeka izuzetno težak zadatak u pohodu na svoju prvu pobedu. Kao profesionalac, da. Da,
Dakle, gledamo njegov profi debi, Aleksandar Novaković protiv Roberta Mecanovcija. Poslednje pripreme pred ulazak u kavez, proverava se sigurnosna oprema, stavljaju zaštitne trake i evo ga, Aleksandar Novaković je ušao u crveni ugao. U Kloru, dolazi iz Beograda, Srbija, predstavlja MMA Borča klub, visok 1,62 m, težak 63 kg, profesionalni skor, bez pobede, 3 poraza. Dami i gospodo, Robert Mecanovci! U crvenom uglu dolazi iz Vršca, Srbija, predstavlja Fight Club Viva, visok 1,66 m, težak 63 kg. Ovo mu je profesionalni debi. Dami i gospodo, Aleksandar Novaković! Moram vam priznati, Igore, naježio sam se. Neverovatna atmosfera, nadam se da i naša publika, pored malih ekrana, može da oseti ovu atmosferu koju imamo u hali Millennium, koja deluje više kao sa fudbalskog derbija, a ne iz MMA, ali naša publika je takva, definitivno podržava ovaj sport i drago nam je što je tako. Očekujem silovit meč od samog starta. Mecanovci, vidimo, pušta jedan middle kick. Iskupavanje tu na samom početku. Novaković smiren. Zauzeo je sredinu kaveza. Dobar high kick. Zadrmo je Mecanovcija, koji je krenuo napred. Sada odlično rušenje, take down za Novakovića. Odličan timing. Side kontrola za sada. Čvrsto ga drži Mecanovci. Tako, ali mislim da je samo pitanje vremena kada će Novaković da izađe iz ove pozicije, a to bi moglo da rezultuje kao veliki problem za Mecanovca. Mislim da bespotrebno stiska u ovoj poziciji. Pa da, ovde pokušava sada nešto da uradi, ali mislim da će se potrošiti Mecanovci dosta, s obzirom da ovaj hvat ne može da mu donese ništa posebno, osim da se zakiseli, ono što bi rekli žargonski. Tako. Evo ga sada, zalazak za leđe od strane Novakovića, razvukao je Mecanovcija, bit će prilika za ground and pound, udarci ground and pound, sudija je blizu, bit će kraj meča. Bit će kraj meča, mora sudija ovo da prekine. Pobeda Aleksandra Novakovića. Kakva eksplozija u hali, definitivno. Neverovatna atmosfera, hala Millennium je bukvalno eksplodirala. Ustali su navijači da proslave prvu profesionalnu pobedu Aleksandra Novakovića. Videli smo onaj početak, Mecanovci je bacio jedan middle kick, onda ga iznenadio Novaković sa high kickom, posle toga rušenje. Jedno vreme je pokušavao da zadrži poziciju Mecanovci, ali nedovoljno da bi sprečio akciju Novakovića, koji nakon toga dolazi na njega, zalazak za leđa, što bi rekli onaj neki back mount otprilike, i onda kreću udarci. Poprilično siloviti udarci, s obzirom da se radi o, uslovno rečeno, malim ljudima. Izuzetno snažni udarci, očekivao sam, možda će probati neki čovuk, ali shvatio je da je dovoljno samo da radi ground and pound i sudija je morao da prekine i to je uradio. Možda čak jedan, dva udarca više nego što je trebalo, ali okej. Evo vidimo, to je situacija sada. Ovo su udarci, ovde je već po meni bilo za prekid. Tako je, po meni, mislim da je čak možda sudija malo zakasnio. Tehničkim nokautom u prvoj rundi, Aleksandar
Novaković! Aleksandar Novaković, pobjeda tehničkim nokautom, njegova prva profesionalna pobjeda. Gospodin Marko Rašić, član gradskog veća, zadužen za omladinu i sport. Fotografija za uspomenu. Zaista prelep početak profesionalne karijere pred svojom publikom u svom gradu, pred prepunom halom Milenijum. Novaković je odmah pobedio tehnički nokautom. Kakav debit pred domaćom publikom. Čuli smo publiku, mislim da publika želi da čuje tebe. Želeo bih da se zahvalim svima koji su došli. Mojim prijateljima, moje porodici, svima koji su izdvojili današnji dan da bi došli da gledaju današnji spektakl. Ništa, kako sam rekao, tako sam i uradio. Ovo smo sve očekivali od protivnika da krene da divlja, da misli da je jači, ali nije jači. I ništa. Puno hvala svima. Želim da se zahvalim mojim trenerima, mom glavnom treneru Svetislavu, Vasi i mom drugaru Nenadu koji je danas bio sa mnom. Treneru Nemanji koji nije mogao da dođe iz tehničkih razloga. Cijeloj Vivi, cijelom CDS-u. I ništa. Zgazit ćemo na put svakog ko nam stane. Aleksandar Novaković! Poruku Aleksandra Novakovića, zahvalio se naravno svima koji su mu pomogli ovim pripremama. Furiozan početak njegove profesionalne karijere. Mi čekamo sada meč Luka Lakić protiv Bojana Đorđevića. Ovo je catch weight kategorija koja je zakazana do 80 kg. Morao bih da napomenem za Luka Lakića. Meni je lično veoma drag momak, sprema se kod nas u Family Fight Teamu Novi Sad. Večeras će isti da predstavlja. Od tog momka stvarno očekujem da se popne na svetski vrh, jer rekao bih da zaista posjeduje sve potrebne alate za tako nešto. 80 kg, u plavom uglu, Bojan Đorđević! U plavi ugao dolazi Bojan Đorđević, on ima 20 godina, visok je 1,74 m. Kao što smo rekli, ovo je catch weight kategorija, dakle nešto između 77 i 84, 80 kg. Imao je jedan meč do sada, Leskovac Fighting Championship, borio se protiv zaista jednog, moram da kažem, nadam se budućeg šampiona Borisa Stanića, izgubio je Kimurom u trećoj rundi, ali bio je zaista odličan meč do tog trenutka. Sada ponovo za njega veliki izazov, a u pitanju je Luka Lakić koji dolazi iz Family Fight tima. Tako je. Ovde vidimo Slađana Stanojkovića Priketa, poznatog trenera iz Vranja, koji dugo ima svoj klub, zaista njegov klub sigurno da radi preko 13-14 godina, bar ono što ja znam, i dosta boraca je došlo odatle i započelo svoju MMA karijeru. S obzirom da poznajem Luku, podelio bih s vama informaciju da su Luka i Bojan u prošlosti već imali susret. Luka se takmičio amaterski u kickboksu, imao je zapažene rezultate i tom prilikom već je jednom sreo Bojana. Ono što uvek moramo da napomenemo kada su u pitanju takmičari koje trenira Slađan Stanojković Prike, stand up i uvek, da kažemo, iznad performansi greplinga, tako da možemo očekivati da će sigurno Bojan Đorđević pokušavati da ovaj meč vodi u stand upu. Evo sada izlazak Luki Lakića, 20 godina, visok je 1,83 m, dakle čak 9 cm više od Bojana Đorđevića. Za sada ima jedan poraz i jednu pobedu. Poraz od Nemanje Dojčinovića, rear naked choke-om u prvoj rundi, Serbian Battle
Championship broj 47 ove godine, a ove godine zabeležio je i pobedu, i to protiv Milana Kukalja sudijskom odlukom. Dakle, Jovane, u kakvoj formi je sada, s obzirom da trenira kod vas u klubu Luka Lakić, šta možemo da očekujemo? Ne, stvarno, publika može da očekuje izuzetan performans. Luka je neuporedivo porastao u odnosu na prošli meč, a kamoli na onaj pre njega. Rasti iz kampa u kamp, jednostavno je pretalentovan i ovim putem pozvao bi publiku da pažljivo isprati svaki njegov naredni meč i da zajedno svi uživamo u njegovom rastu koji će se definitivno nastaviti. Apsolutno, s obzirom da je zaista u fantastičnom klubu, gde su svi mogući uslovi za razvoj MMA, sportiste omogućeni, verujemo da će i Luka biti odličan, ali evo da mora da prođe prvu prepreku, vidjet ćemo kako će slijediti njegov meč protiv Bojana Đorđevića. U plavom uglu dolazi iz Vranja, Srbija. Predstavlja Iron MMA Team, visok 1,74 m, težak 79,3 kg, profesionalni skor, bez pobede i jedan poraz. Dami i gospodo, Bojan Đorđević! U crvenom uglu dolazi iz Bačke Palanke, Srbija, predstavlja Family Fight Team i Šogun, visok 1,83 m, težak 80,2 kg, profesionalni skor, jedna pobjeda i jedan poraz. Dame i gospodo, Luka Lakić! Sudija u kavezu, Franko Kliman. Ono što mogu da dodam za Luku da je veliki radnik, stvarno momak koji nema izgovora nikad. Što je jako važno. A moramo da kažemo da je glavni trener takav, Damir Mihailović, baš sebe nije štedeo nikada, tako da normalno je da i borci budu takvi. Luka uzima sredinu, vrši pritisak. Bojan je pokušao sa kontrama da napravi akciju, evo sada pušta levi kroše. Luka mirno uzima kretnju i terapeutnu kružicu. Pokušaj, dobar pokušaj rušenja Đorđevića. Tako je, ali eksplozivno ustajanje. Dva udarca prilikom ustajanja, zado Đorđević. Evo vidimo Slađana Stanojkovića Priketa, osnivača Iron MMA tima iz Vranja. Rekao bih da se Bojan trenutno mnogo više troši od Luke. Dobro je sada, levi, desni, ali dosta rizično, kakav high kick, Luka Lakić. Đorđević se otvorio dosta sa tim širokim udarcima, pustio je samo high kick Lakić i... Nisam želeo da izlusim ranije, ali isti ovaj scenarij se desio i pre par godina. Neverovatno da se stvari ovako ponavljaju, dosta otvoreno, dosta srčano je krenuo u razmenu Đorđević, sačekao ga je na... High kick, Lakić uzdrmo ga je, ali vidimo sada polako se Đorđević vraća, drži ga u gardu, mada je teška situacija za njega, pritisak od ozdo Lakića. Deluje mi kao da neće ustajati Bojan, već će gledati da Luku nekako smiri na podu i sačeka narednu rundu. North-South pozicija. Luka poprilično interesantan rol. Kao da je bio neki pokušaj Kimure. Kakav udarac! Neverovatno! Drugi put, ono što bi rekli, mada to nema u MMA, u knockdownu. Đorđević, prvi put od high kicka, sada od levo krošeja. Ne juri Luka. Čujemo savjeti iz ugla. Dadu mu govori da ga pusti da ustane. Luka je izuzetno talentovan u stand-upu. Sada je proleteo bukvalno sa
Vratio ga je ponovo, evo, hammer fist, teška situacija za Đorđevića. Izuzetna dominacija za sad od strane Luke Lakića. Dva minuta do kraja, nešto malo više. Luka smiren. Prviš umiran, da li će probati? Neće odustaje od giljotine. Na trenutak je delovalo da će možda da proba giljotinu ili neki dars. Savjetovo bi Luka da se malo ispravi. Vidimo da se Bojanu ne ustaje. Evo još jedan levi kroše. Rizična sada situacija. Đorđević je potrešen sa ona dva udarca, vidimo po njegovom pogledu. Tako je. I po kretanju. Brada mu je previsoko, govor tela nije dobar. Rekao koordinacija slaba. Očito da je on i dalje, da kažem, ono, na autopilotu, bukvalno, posle ova dva udarca, zaista ovo njegovo kretanje ne deluje baš najbolje. Pogledajte samo kako se povlači. Ruke su jako niske. Sam pada, bukvalno. Dovoljno je samo da ga u razmeni dodirne Lakić i on gubi ravnotežu. Evo sada pokušava up kickovima. Treba bi Luka da se pazi tih up kickova, to je trenutno jedina opasnost koja preti od Bojana. Bojan na petama. Daje sve od sebe, on zaista se hrabro bori. Evo ga, još jedan levi kroše, sada bi trebao već sudija da reaguje. Mora da prekine ovaj meč. Nema razloga da dobija ovoliko udaraca. Đorđević, videlo se da je bio potrešen prvo onim high kickom, pa onda levim krošem, pa sada je opet dobio snažan udarac. Ostao je da leži Bojan Đorđević. Čini mi se da je moralo malo ranije da se prekine. Već njegov govor tela, njegov pogled je govorio da je on u knockdownu i da zaista ovakav, jedino ovakav rastat je mogao da se desi. Ali sa druge strane moram da čestitam Luki, veoma sam srećan i želim da mu čestitam na njegovom prvom prekidu. Čestitamo, naravno, Luki Lakiću. Svaka čast Bojanu Đorđeviću. Momak je ostavio sve što je imao u kavezu, hrabro se borio, dao je sve od sebe, ali večeras protiv ovako dobrog Lakića očito da nije mogao. Bojan u zaista lošem stanju, ali evo, ustao je. Svaka mu čast. Gledamo sada najzanimljivije detalje. Ovo je trenutak kada je on uspeo da napravi takedown. Ovo je nešto na čemu je Luka mnogo radio, to su ta brza ustajanja. Ovde sada taj high kick. Vidimo, levi high kick direktno u bradu. Dokačio ga je stopalom. Evo ovde već je on načet. Tako je. Da vidimo, dakle, levi kroše, pogledaj samo kako mu odleti glava i kako pada telom na pod. Jednostavno, brada mu je već bila previsoko, bila je ovo laka. Ovde je mogao biti koban udarac. Srećom da ga nije dokačio prilikom pada Luka Lakić. Tehničkim nokautom u prvoj rundi, Luka Lakić! Svaka čast. Jovane, kako ti deluje ovo kompletno izdanje Luke Lakića? Pa, ne želim da lažem, totalno sam očekivao sve ovo od njega i znam koliko taj dečko može zapravo da pruži. Zaista ga ja lično stvarno volim i prosto, eto, uvek navijam za njega. Trudim se da budem što više mogu objektivan, ali stvarno dometi su mu jako visoko. Sada vidimo slikanje uspomena iz Armada Kaveza ovde u hali Millennium u Vršcu, koja je zaista prepuna. Zaista svima nam je posebno drago, Armada je tako nekako krenula od samog početka. Evo vidimo i Damira Mihailovića, trenera Luke Lakića, ali i glavnog organizatora celog ovog događaja. Dakle, izuzetno težak posao, mora da radi i sa vama, mora da organizuje sve. Delovalo je da je bilo izuzetno teško, da čujemo tvoje utiske. Nije bilo teško, jer imam predivne ljude oko sebe. Moja porodica je došla da me podrži. Ovoj MMA klub Shogun i Family Fight u kom sam se spremao su zašli za ovo. Samo sekund.
Ovo ne bi ništa bilo moguće da nije jedne žene u publici moje bake. Hvala Vršcu, hvala Bol timu, Šogun i Family Fight timu. Za ovo su oni zaslužili. Svaka čast. Dame i gospodo, Luka Lakić! Čestitamo Luki Lakiću. Fenomenalno izdanje, odlična pobeda. Bojan Đorđević se izuzetno hrabro borio, moram da kažem. Ali, apsolutno, ovo je bilo veče Luke Lakića. Idemo dalje. Sledeći meč po listi koju mi imamo ovde je Aleksandar Rakić protiv Milana Novakovića. Upravo tako, Igore. Veoma, veoma interesantan meč. Biće interesantan publici. Poznajem Aleksandra Rakića, on ova koji često dođe kod nas, dolazi na sparinge. Dame i gospodo, stigli smo do treće borbe na ARMMADA 6 turniru. Ova borba održat će se u light heavyweight kategoriji do 93 kg. U plavom uglu, Milan Novaković! Dakle, prešli smo u kategoriju do 93 kg. Milan Novaković, 22 godine. Nemamo podatke za njegove amaterske meče, osim da je jedan koji treba da ima odložen. Dakle, on sada debituje ovde u profesionalnom kavezu na ARMMADA 6 turniru. Vidjet ćemo kakav će biti meč između njega i Aleksandra Rakića. Evo vidimo, Milan Novaković, zaista impresivno visok, 207 cm. Nemamo baš, imamo takve slučaje, imamo Stefan Struvea, imamo, ajde da kažemo, se setimo i Hongmen Choja. Postoje naravno borci koji imaju tu visinu i tako dalje i ostalo, ali eto, kod nas nismo baš imali prilike da vidimo borce te visine. Vidjet ćemo šta će vam pokazati i kakav stil će nam prezentovati. Imam podatak koji nije proveren, ali rekao bih da je imao nekoliko amaterskih mečeva u kickboksu. Dobro, očekujem da će probati da borbu zadrži u stand-upu, s obzirom na njegove fizikalije i dužinu koju posjeduje. Naravno da će najveći izazov biti za njega kako da spreči rušenje. Verovatno će Aleksandar Rakić zbog ove zaista ogromne razlike u visini morati da skraćuje distancu. 22 cm je duži Rakić, to je već ozbiljna razlika. Morat će sigurno da skraćuje tu distancu i da proba da ide na rušenje. Takođe, desni overhand može da bude opasno oružje Rakića protiv Milana Novakovića, i to na samom početku, u onom prvom sudaru. Ali da vidimo kako će se otvoriti borba. Rakić je poprilično opasan na početku. Govorimo o momku koji je visok 1,85 m i zaista ima impresivne fizikalije. Poprilično ovako nabijen, jak, eksplozivan. Aleksandar Rakić! I opet eksplozija u hali. Aleksandar Rakić izlazi, dakle, jedan i drugi debituju. Siguran sam da je matchmaker Armade dobro procenio ovu dvojicu boraca i da će nas iznenaditi sa, nadam se, vrlo dobrim mečem. Dobro, tako. Osjeti se adrenalin u vazduhu, s obzirom su u pitanju dva debitanta u profesionalnom kavezu. Potpuno drugačija konstitucija. Vidimo Rakića, kao što je rekao naš stručni konsultant Jovan Leka, fizički izuzetno snažan, dosta niži od svog protivnika, potpuno drugi tip građe. I ono što možemo da očekujemo, to je zasigurno taj agresivni početak Rakića, i da vidimo kakav će odgovor na to imati Milan Novaković.
Aleksandar takođe miljenik publike, s obzirom da je domaći. Uglavnom dolazi iz Vršca i verujem da je večeras dosta ljudi došlo da ga podrži. Da, uvek kada dođe borac iz Vršca vidimo da atmosfera u hali potpuno neverovatna. Zaista Vršćani na najbolji mogući način podržavaju svoje borce i to je najlepša slika koju šaljemo odavde iz hale Milenium. Dolazi iz Beograda, Srbija, predstavlja car dušosilni klub, visok 2 metra, 7 cm, težak 92,6 kg. Ovo mu je profesionalni debi. Dami i gospodo, Milan Novaković! Kao što smo čuli, Milan Novaković, klub CDS, car Dušan Silni, nekada sigurno jedan od najboljih evropskih klubova. Dolazi iz Vršca, Srbija, predstavlja Titan Fight Team, visok 1,85 m, težak 92,2 m. Ovo mu je profesionalni debi. Dami i gospodo, pozdravite Aleksandra Rakića! Voleo bi da ljudi kraj ekrana mogu da osete... Zaglušujuća buka, bukvalno iz hale Milenium, kada se spomenulo ime Aleksandra Rakića. Dakle, sve je spremno za početak. Milan Novaković protiv Aleksandra Rakića, kategorija do 93 kg. I jedan i drugi debituju. I da vidimo, meč je počeo. Unutrašnji kik od strane Rakića, još jedan po prednjoj nozi. Treći put to isto radi. Sada je pustio levi kroše. Ovo jeste dobro postavljena taktika da se napadne prednja noga s unutrašnje strane Novakovića. Upravo tako. Setimo se samo Mirka Krokapa kako je baš na taj način Hongvin Choja nokautirao. Evo ponovo vidimo da to isto radi. Napad sa unutrašnje, sa spoljne strane po prednjoj nozi. Oštri kikovi. Novaković nema kuda. Mirno, staloženo. Strane Rakića. Novaković visoko drži ruke, to je dobro za njega, s obzirom da Rakić sigurno sprema desni overhand. Vidi se crvenilo na nozi Novakovića. Evo ga, levi, desni. Još jedan unutrašnji kik. Lepo bira udarce. Vidimo i da je calf kick prošao, crvenilo je na spoljnoj strani lista. Novaković mora da nađe odgovor za ove kipove. Teški su ovo ljudi, teški su to kipovi. Eksplozivni udarci Rakića. Evo ga, desni overhand. To je ono što sam rekao da priprema Rakić, ali moram da kažem, iznenadio me Novaković. Izuzetno čvrsta brada, čvrsta glava. Bukvalno je proguta ovaj udarac. Direktno s ove strane. Udarci Novakovića dosta usporio je tempo Rakić. Sporo, slabo i Rakić sve ovo uspeva da pročita, čak i da se izmakne. Evo, sprema. Samo mora naravno da napravi bolju pripremu sa distancom Rakića koji želi da plasira ponovo taj desni overhand. Sada već vidimo da ovaj desni low kick nanosi štetu. Nanosi jednu štetu, vidimo tragove i na butinu, ali i na listu. Sporio se. Da vidimo, Novaković je skratio distancu, da vidimo šta će uraditi u klinču. Ovo bi opet trebao da bude teren Rakića. Pokušaj udarca kolenom od strane Novakovića. Novaković fizikalije Rakića, mislim da je Novaković neko malo iznenađen. Dobio je jedan nedozvoljen udarac Novaković.
koji je pokazao, moram da priznam, izuzetnu čvrstinu. Za sada dobio je nekoliko izuzetno snažnih udaraca po nozi. Dobio je jedan izuzetno snažan udarac u glavu. Čist desni overhand. Potrebno je vreme da se oporavi, da vidimo tačno šta se desilo. Da, da. Gađa je unutrašnje strane butine. Rakić, noga je malo proklizala. Pozdravlja publiku Rakić. A publika mu, rekao bih, svim srcem odgovara. Spreman. Fight. Sada je blokirao Novaković, ali ponovo je dobio udarac u listu. Evo, priprema. Blaga oteklina na listu. Ali Novaković, zaista miran. Još jedan udarac. Dosta udaraca po levoj nozi. Što bi se rekao, guta stvarno te loki koje mislim da će morati da nađe adekvatno rešenje za tako nešto. Sada malo forsira Rakić taj desni overhand. Vidimo neki side kick po nozi. Zaista opasan kick. U stilu Nenada Pagonisa. Prilikom primanja low kicka produži pogađanje. Levi, desni. Za sada lepo dišu obojica. Svaka čast, odličan gol. Middle kick, pa onda uzvraća Rakić. Ali završio je na rukavici srećom po Novakovića. Uspeo je da blokira taj udarac. Imamo taj kickbox stance po Novakovića. Oblik kick. Novaković je sad upotrebio taj udarac. To bi trebala da bude i njegova distanca, da on bude taj koji će forsirati te dugačke udarce. Naravno, sa dugačke distance, da li su to low kickovi, middle kickovi, oblik kick, side kick, šta god. I vidimo kao da je u zadnjoj minuti otprilike pokušao da nađe tu neku svoju distancu i da to već sada izgleda bolje nego što je delovalo na samom početku. Kao da je ušao u nekom safe modu. Vidjet ćemo da li je to stvar taktike. Ono što možemo da primetimo za Novakovića, to je da stvarno ima za sad dobro disanje. Da, baš sam gledao kad je prilazi u uglu. Čini mi se da je još uvijek diše na nos, sasvim mirno. Treba obratiti pažnju na njegovu levu nogu. Dosta udaraca je dobio. Vidjet ćemo koliko će to biti problem za njegovu nastavku ako Rakić krene isto onako kao što je radio u prvoj rundi, da mu gađa tu levu nogu. Spreman. Spreman. Borba. Druga runda. Prva, druga runda večeras. Opasan hit. Najše sada na kontu, videli smo, Rakić izgubio je ravnotežu. Govori ugao sada Novaković da više radi te direkte. Dubli kikovi zaista mogu biti opasni. Sustigo ga je sa još jednim low kickom Rakić. Odlično presecanje.
uhvatio u gard Rakića, zaključio gard. Na trenutak ugrožen Rakić. On se izvukao i sada kreće po drugu rundu. Pritisak od strane Aleksandra Rakića. Pritisak u glavom u žicu. Pokušava da zada udarac, pokušava da ustane na noge. Čujemo da je publika sada totalno od njega. Čvrsto ga sada drži Novaković, ne dozvoljava mu da napravi taj prostor odakle može da zade udarce Rakića. Kao što vidim, ima hvat, privlači ga ka sebi. Pritisak glavom strane Rakića, onda pusti udarac desnom rukom. Treba bi Novaković zapustio gard, što je ovo momentu uradio. Pokušao je da ustane Novaković, ali uhvatio ga za kukove. Rakić i povukao ga je nazad. I trenutno radi sasvim dovoljno. Polovina druge runde. Čuka, što bi se reklo, Aleksandar Rakić. Ovde. Radi dovoljno da pravi tu prednost i da sudije ne moraju da reaguju, da ih vrate na sredinu kaveza. Ja ponovo pokušao da izvuče kukove. Pokušao da izvuče tu donju nogu koja mu treba da ustane. Ili makar da izvuče dupe. Tako je, uz žicu, pa onda da iskoristi žicu kao lift, što bi rekli, za ustajanje. Udarci sada Rakića, brani se Novaković, teška situacija za Novakovića, ovo je kraj meča. Ovo bi morao da bude kraj meča. Novaković se pasivno branio u ovom trenutku, nije pružao otpor, nije pokušavao da se kreće, da se izlači iz ove situacije i pobeda Aleksandra Rakića. Naporno je trenirao za ovo i definitivno zaslužena pobeda. Može malo i da izanaliziramo meč, kako tebi generalno deluje od, da uzmemo i onu prvu rundu, a i ovu drugu. Odlično, odlično plasirana taktika od strane Ace Rakića. On je sposobio je tu prednju nogu, skrenuo je pažnju na nju. Novaković je prosto morao je da razmišlja o njoj. Onda je pripretio tim swingovima, širokim krošejima, overhandovima. Nakon toga, naravno da je vršio pritisak, bio je agresivan sve vreme, Novaković nije davao dovoljno odgovora za to. Druga runda, sigurno rušenje. Slomio mu je, rekao bih, psihu tu. Jednostavno, prvu rundu je naneo dosta štete u stand-upu. Prvu rundu ga je slomio tim rušenjem i završio gornji. Mislim da Novaković u ovom momentu nije imao dovoljno dobar odgovor za Rakića. Novaković mora, ono što se kaže, nazad u salu, mora dosta da radi na sebi, ima tu visinu, on bi nije koristio, da kažemo, svoje glavne atribute, prednji direkt koji treba ovde da drži borbu na distanci, dugačak zadnji direkt, naravno i ti nožni udarci, dosta je dopuštao Rakiću čak low kickovima da ga ugrožava, što stvarno to je trebalo da bude njegovo glavno oružje baš protiv Rakića. Tako da, taktički, naravno, ima ovaj momak još da radi. Vidi se da na početku karijere, očito da ga je srce povelo, da se oproba u kavezu, da ima to iskustvo, krenuje, ali mora još dosta da radi na sebi. Ima mnogo prostora za napredovanje i vidjet ćemo. Upravo tako. Osjetio se taj debitanski adrenalin na početku i bilo je pitanje samo ko će nametnuti svoj tempo. Bolji je bio Aleksandar Rakić, evo vidimo ga i ovde, proslavlja pobedu. Zasluženu pobedu. S druge strane, Novaković je pokazao
tu određenu čvrstinu koju posjeduje. Bili su to zaista nezgodni kikovi. I onaj overhand čist. Tako je. Mislim da mnogi borci bi bar pali, on je jednostavno ostao i dalje da radi meč kao da se ništa nije dogodilo. To je stvarno bio po meni impresivan trenutak. Kakav početak moram da pohvalim, ali da to ću posle, nakon njegov izdjeva. Pozdrav Vršac! Hvala ovim divnim ljudima na podršci. Vršac je veliki grad, pun srca. Hvala ljudi puno. Želeo bih da se zahvalim na organizatoru Dadi Mihailoviću na svemu ovome. On mi je omogućio da treniram kod njega, da se spremim za ovu borbu. Kao što vidite, pobjeda. Mom timu, Titan Fight Team, Saši Rakiću, mom ocu, tako i treneru. Moje porodici, moje majici, devojici, baki, tetki, svima po redom, sestrama. Ljudi, hvala vam puno! Aleksandar Rakić! Svaka čast. Bebi Aleksandra Rakića, za njega je sjajno prošao. Želeo bih da pohvalim njegov, tako reći, gas tank, koji se znatno povećao i s obzirom da ga znam koliko je srčan, odlično je iskontrolisao taj adrenalin, stvarno ponosan sam na njega. Prvi meč je, pogotovo u ovakvoj atmosferi, malo ko je imao tu priliku da pred svojom publikom, pred punom halom, uz televizijski prenos debituje i da pobedi kao što je to on uradio. Dakle, zaista, moram da kažem, veličanstven početak profesionalne karijere Aleksandra Rakića. Idemo dalje. Vreme je za četvrtu borbu večerašnjeg spektakla. Siguran sam da ste spremni da pozdravite borce u catchweight kategoriji do 80 kg. U plavom uglu, Luka Sumić! Luka Sumić, plavi ugao. Naša publika je imala prilike da ga upozna na Armada 2 turniru u Vranju, kada je imao meč protiv Aleksandra Terzića. Izgubio je taj meč, zaista jedan od najboljih mečeva Aleksandra Terzića. Definitivno bio je veliki naboj u publici. Kada je meč završen, Luka Sumić je ostavio rukavice u oktagonu. Delovalo je da je na taj način simbolično i završio sa svojom karijerom, ali očito da je to bila brzopleta odluka, s obzirom da je on nakon toga čak nanizao tri vezane pobede. Pobedio je Milana Mihajlovića, Rineke Čovku u prvoj rundi, Vukašina Cvetkovića, Rineke Čovku u prvoj rundi i Ivana Hanadijeva arm trianglom u drugoj rundi. Dakle, Jovane, zanimljiva situacija. Momak koji je hteo da odustane od svoje karijere, ostavi rukavice u kavezu, nakon toga nastavlja karijeru i veže tri impresivne pobede. Rekao bih da je to bio samo jedan naboj emocija. Poraz u ovom sportu je jedna jako teška i zaista posebna stvar. I mislim da je to samo bio taj moment kada se jednostavno sve skupilo Luki, ali na naše zadovoljstvo, kao i svih drugih, odlučio je da nastavi. Tako i evo ga ponovo ovde u Armada kavezu. Luka Sumić, 31 godina, visok 1,89 m, 8 pobjeda i 4 poraza u svojoj karijeri, ali da naglasimo da nakon poraza od Aleksandra Terzića ima 3 vezane pobjede, sve 3 pobjede brzo rešio, tako da u odličnoj formi borac koji ima dobar parter, dobar grappling i naravno da to i skor koji ima i načine kako je pobeđivao potvrđuju. Povelik broj amaterskih borbi, zaista jedan onako iskusan borac i težak zadatak za Zorana Zeljka. Moram da kažem, prilično težak zadatak.
apsolutno da Zeljko ima veliki izazov u nastavku svoje karijere. Zoran Zeljko, član Family Fight tima. Kao mater imao je meče protiv Dimitrija Jovanovića i Daniela Jagenca. Jedan na MMA ligi izgubio je prekidom u prvoj rundi. Takođe od Jagenca izgubio, ali na Fight Gamesu u Vrbasu. Nakon toga počinje profesionalnu karijeru, pobeđuje Đorđa Rajića. Nokautom u prvoj rundi izgubio od Dušana Ilića na ARMMADA dva turnira u sudijskom odlukom, a onda pobede protiv Ivana Troglica. Grand and Pound, prekid, druga runda, pobeda protiv Zorana Traktora Đoda, borca koji ima skoro 36-7 mečeva, 22 pobede na ARMMADA, pet turniru i sada borba protiv Luke Sumića. Moram da kažem, prema ovim podacima koje imamo i tako dalje, ipak neka prednost bi trebala da ide na stranu Luke Sumića, kad gledamo informacije i kad pratimo karijere jednog i drugog borca, ali siguran sam da ste vi u Family Fight timu spremili dobru taktiku za ovaj meč i da očekujete Zeljku u pobedu. Upravo tako, znam šta je Zoki prošao. Ja lično mu nisam toliko bio od koristi, s obzirom da je velika težinska razlika između nas, ali svakako da je imao vrhunske sparing partnere, prosto jedna vrhunska ekipa, to je bio Luka Lakić, moj mlađi brat Nikola Leka, Boris Božidar Trivunović, Nikola Gradinac, za sva ta imena ćete čuti, za neke ste već čuli, ali definitivno, definitivno, to su kod nas ti manji, uslovno rečeno manji ljudi. I znam šta su prošli i koji je pakao preživeo. Sad ćemo da vidimo kako će izgledati njegov performans protiv Luke Sumića. Hrvatska predstavlja Baraver MMA team, visok 1,89 m, težak 79,2 kg, profesionalni skor 8 pobjeda, 4 poraza. Dami i gospodo, Luka Sumić! U crvenom uglu dolazi iz Bačke Palanke, Srbija predstavlja Family Fight Team, visok 1,77 m, težak 80 kg, profesionalni skor 3 pobede i 1 poraz. Dami i gospodo, Zoran Zeljko! Sudija u kavezu, Ilija Lučić. Čuli smo oficijalnu najavu. Luka Sumić, Hrvatska, Zoran Zeljko, Srbija. 10 godina je stariji Luka Sumić, 12 cm je viši. Tako. 8 mečeva ima više u profesionalnoj karijeri od Zeljka. No, vidimo šta se tu dešava. Zeljko, vidimo, vrlo agresivan na samom početku. Zatvara odmah Luka na žicu. Treba da bude mirno. Prema desnu, kao što vidimo. Tvrd direkt. Još jedan, zaustavlja ga sada Luka Sumić. Ovde. Oštrim direktom. Ljudi nisu svesni Zokijeve snage. Odlična giljotina. Da vidimo sada Sumić. Ali u sali postoji nešto. Čuli smo savete sada za Luku Sumića da može da potroši puno energije ako ne uspe da izvuče ovu giljotinu. Traje sad giljotina Luke Sumića. Prošla je dobro ova podlaktica Sumića, ali vidimo, trpi Zoran Zeljko. Izuzetno srče. Zoran neće tapkati. I vidimo, polako izvuče glavu. Teška situacija, ali rešio je ovo Zoran Zeljko. Izneću jedan podatak, a to je da je retka osoba, rekao bih, na svetu koja će udaviti Zoran Zeljko. Dečko jednostavno posjeduje nešto što ne možemo definisati. I zaista najbolji tehničar u klubu se zaista muče prilikom giljotine. Ovde zaista deluje da je Sumić uradio skoro sve što treba. Ne, totalno sve kako treba. Duboko je uhvatio tu giljotinu. Prošlo je ispod vrata, ali vidimo, ne može se tako sa Zeljkom. Upravo tako.
zaista puno puta u sali se dešavalo da ja koji sam mnogo veći čovjek od njega, jednostavno sve uredim kako treba i tu giljotinu zaista skopčam dobro, ali on ustane posle toga i kaže pa mogu sam pola sata još. Sad je Luka Sumić takođe svestan toga. Tada, Zofi ga pozicionira pametno žicu. Treba bi da ispusti tu levu nogu pre nego... Sugeriš ugao da zakopča visoki gard Luka. Zaključan gard je Sumića, traži od njega da još više, evo to sad upravo pokušava. Zofi radi dovoljno. Uhvatio je sada ruku Sumić, desnu ruku Zeljka, oslobodio je sad Zeljka. Napomenuo bi da je Zeljko izuzetno čvrst i snažan momak. Žargonski rečeno, fizikalac. Minuti 50 do kraja prve runde. Kada pominje sudija Zorana da radi više. Odlično, lako je. Zoran smireno. Saveti za Sumića su da zavuče Andrhuk i da proba na leđa da se izvuče, ali teško. Trenutno, gotovo nemoguće u ovoj situaciji trenutno. Zoran nije da dalje u napadu. Osetio je ovo, osetio je Luka Sumić. Evo vidimo i sada. Izvlači armbar. Da vidimo da li će uspeti. Treba bi Zoki da stavi svoj... Izvukao se. Izvukao se sada i dalje pokušava da uhvati, ali izvukao se Zoran Zeljko. Pokuša armbar od strane Luka Sumića. Pritisak Zorana Zeljka i dalje traje. Zaista dobar pokušaj i blago zakasnela reakcija Zorana. Ali ispravio je sve. Podlaktica na vrat. Kontrola od strane Zeljka. Radi Zeljko. Koristi sada žicu da se okrene Luka Sumić. Mora ispraviti kukove i centrirati poziciju. Ugao Luke Sumića sugeriše na to da sačeka u drugu rundu. Da, da zaključa i da drži. On je zaključao taj body triangle, kao što vidimo. Drži Zorana da ne može da ustane. Ali ova runda apsolutno ide za stranu Zorana Zeljka. Ono što je bilo opasno u stand-upu, to su direkti Luke Sumića, kojima je uspevao da 2-3 puta zaustavi Zeljka, koji je kao da imao preveliku želju da baci kroše i onda je malo to i forsirao, čitao je to iskusni Sumić. Probao je dosta kraći da izdiktira distancu, ali to je jednostavno nemoguće u ovom momentu. Luka nije neko ko nema iskustva i Zoki nije bio u mogućnosti da toliko kraćih ekstremiteta zada distancu. Ali kada su došli do partera, onda je Zeljko pokazao svu svoju fizičku spremu i snagu. Vidimo koliko Luka teško diše sada. S druge strane, deluje mi Zoran dosta svežiji. Vidi se da ga je potrošila, odnosno potrošio onaj pokušaj giljotine. Očekivao je da je to možda i mogućnost da završi meč. Delovalo je tako da je Zeljko upao u zamku, ali ništa od toga. Zeljko je izdržao i videli smo u nastavku, izvukao je glavu i svo vreme je dominirao. Dakle, prva runda za Zorana Zeljka, ali da vidimo šta nas čeka u nastavku. Zeljko ponovo na sredini kaveza. Bacio je desni kroše, single leg. Veoma brzo odlazi na... Thank you.
Slična situacija kao u prvoj rundi. Zeljko u gornjoj poziciji. Zaključio je, kao što vidimo, garda Sumića. Sugeriš ugao da proba Luka nekako da ustane, ali mislim da je to trenutno jako daleko. Vuče ga ka sebi Sumić, vidimo desnom rukom, mu zadržava glavu, zaključuje svoje noge, dakle cilj mu je samo da što bliže bude ka Zeljku, da mu ne dozvoli baš ovu sad situaciju. Opasni. Čim se malo odvoji da krenu udarci. Konstantni udarci od rana Zeljka. Ovo vidimo pokušaj nekog shoulder locka. Ne bi li izolovao tu ruku. Desnu ruku Zorana Zeljka. Mora Vizorki ispratiti sada kukom tu levu nogu Luke Sumića. Sudija traži akciju u ovom trenutku. Ako ne bude akcije, podići će ih, evo da, to se sad upravo dešava. Da vidimo sada kako izgleda nastavak. Opet Zeljko kreće napred, naišao je na prednji direkt. Single leg. Ponovo da proba neki napad na vrat, ali mislim da će to ponovo da ga košta. Spaja ruke Zoran i dovodi Luku do partera. Gde je svakako za sada dosta dominantno. Vidimo tu neki hvat oko vrata. Kao što si rekao, koji samo može da ga iscrpi još više. Fizički veoma teška borba za obojicu. Koliko god to izgleda neaktivno, verujte da je to sasvim totalno zahtevno i teško. Apsolutno, to je vidimo po borcima. Dosta težak meč. Akcija crveni. Ugao Zorana Zeljka. Još jednom je upozoreno da mora akciju da nastavi Zoran Zeljko. U uglu smo videli Davira Mihajlovića, Zorana Vojackova i Zokijevog mlađeg brata Dušana, koji je takođe trebao da se bori, ali je nažalost morao da otkaže nastup. Evo sada udarci. Pritisak u glavom, udarac sa levom rukom. Traži ponovo sudija akciju od Zeljka. Morao bi Zoran da neutrališe taj... Evo ga, prolazak garda, ali sada vidimo... Ali Luka ide na dobru stranu. Pokušaj... Da vidimo. Ali naslonio se Zeljko. Iz ove pozicije teško će srušiti Zorana. Zoran drži neki hvat. Vidimo zavuku je sada ruku duboko. Evo ga koleno Sumića. Zaista oštro koleno. I ponovo kreće na giljotinu. I opet deluje ova giljotina dobro upakovana, ali ne može. Zoran je za sasvim dobro potkovan u parteru. I ova runda ide na stranu Zorana Zeljka. On je taj koji je diktirao i dominirao celu rundu. Looking over tela, znatno lošiji. Luka, vidimo, teško diše, trpi zaista veliki pritisak od strane Zeljka koji nemilosrdno ga gnječi u parteru kao nekakav valjak da je na njemu, stalno vrši pritisak udara, ali zanimljivo da tek
pri kraju, da kažem, ove runde Zoran Zeljko je prošao gard. Do tada je ostaje u toj poziciji, zadava udarce i tek kasnije se odlučio da krene u prolaza garda, mada videli smo da se onda situacija promenila, da je Sumić uspeo da ustane. Očigledno Zoran zna zašto ostaje u gardu i to mu izgleda po svemu sudeći odgovara. No, prvi put u ovoj večeri ulazimo u treću rundu. Treća runda četvrtog meča ove večeri, Luka Sumić protiv Zorana Zeljka. Za sada Zeljko ima prednost, Sumić mora da napravi nekakav preokret. Čini mi se da jedinoga submission ili knockout pašava poraza, ali nadamo se da se to neće desiti, nego da će naš Zoran Zeljko doći do zaista veoma važne pobede, možda i najvažnije u njegove karijeri. Tvrda razmena tih pojedinačnih udaraca na početku. Luka zaista loš govor tela, vidi se da je jako umoran. Sada da vidimo, podiže ga Zoran Zeljko. Kako bacanje! Ali na totalno lošu stranu. Nije mi jasno zašto je Zeljko izvukao se. Ali nije mi jasno zašto na tu stranu. Ovo je nešto što karakteriše Zorana Zeljka, to je nešto što on redovno radi. Vrlo atraktivno, moram da kažem. I opet, taman kad smo pomislili da možda nema snage, on je dosta snage iskoristio za ovo podizanje i bacanje. Rekao bih da za to uvek ima snage. Svake večer imamo priliku da gledamo bar jednog čoveka koji putuje na ramenima do drugog ugla kaveza. Vidimo, preumoran je Luka Sumić. Ceo meč je na leđima. I stiska Zorana u sebe. Definitivno možda loša taktika. Mislim da nema mnogo ni izbora. Fizički je dosta jači Zeljko. Ali morao bi Luka da rizikuje i da po cenu tih par čistih udaraca proba da otvori gard, zavuče jedan od underhookova i pokuša da ustane. Ili eventualno napravi neku zamku za neki napad u parteru. Čini mi se da on nema ni snage za to. A da vidimo, svo vreme ide pritisak od strane Zeljka, pa onda udarci. Zoran zaista spreman za ovakav tip borbe. To je nešto što ga karakteriše i mislim da bi ovako mogao da radi mnogo više nego tri runde. Evo, pratimo sada i savete koje dobija od svog trenera Damira Mihailovića. Zeljko, 2 minute i 40 sekundi do kraja meča. Za sada sigurna prednost na strani srpskog borca. Ustaje, odiže kukove Luke Sumića. Po meni Luka bi trebalo da otkači te noge. Za sada sigurnim putem Zeki buši do pobede. Očito da je taktiku malo promenio, verovatno posle saveta trenera. Pričat ćemo, naravno, kada dođe do tog našeg studija čuvenog, koji uvek pravimo posle ARMMADA turnira. Od druge runde apsolutno nije pokušavao ništa u stand-upu. Zoran Zeljko odmah je tražio način da prevodi borbu parter. Video je da to dominira nad Lukom Sumićem, za koga sam rekao da je zaista dosta svojih mečeva rešio pobedama u parteru, ali vidimo da ovde on jednostavno ne može da nađe odgovor na ovu fizičku snagu svog protivnika. Evo, dovoljno da kažem da Luka Sumić od svojih 8 pobeda čak 7 puta pobedio submissionom. Dakle, kad gledamo statistiku, delo je da je parter definitivno polje gde će Sumić pokazati. Jako lako odlazi na pod Sumić. Zoran ovde u dobroj poziciji, tako je. Sjajan odabir pokreta. Spomenuo bi da je Zoran plavi pojas u luta livreu. I da mu je borba u parteru definitivno jača strana. Naravno, ne umanjujem njegovu meč u stand-upu, ali definitivno za ovu borbu izvrsno spremljena taktika.
Jeste i apsolutno uvek je tako u MMA-u, ako ide jedna taktika onda ide, ako ne ide onda to i ti Jovane najbolje znaš, nikad se ne zna kako će plan da krene, treba imati uvek rezervne planove, da li će krenuti u stand-upu ili u parteru ili u žicu, kako god. Ovde je očito da je Zeljko odabrao dobitničku taktiku, pobedničku što bi se reklo, to je da bude u gornjoj poziciji u gardu. Snažan ground and pound. Laktovi. Ruka je delovim i oštećeno. Iskoristio je sad dobru priliku, Zeljko odvojio se i pustio nekoliko snažnih laktova. Vidimo da Dado traži taj prekid od Zokija. Pa treba da da sve od sebe, to je 15 sekundi do kraja da izvuče zadnje atome snage, jer jednostavno nema više. Mada što se njega tiče, ovo je sigurna pobjeda i tako može da sačeka slobodno. U svemu sudeći. Kraj. Svaka čast obojici momaka. Nismo mnogo videli od Luke Sumića. Moram da priznam, tek po nešto je pokazao u stand-upu neki moment u parteru. Eto, imao je taj pokušaj giljotine, pokušaj jednom trenutku armbar, ali svo vreme je bila dominacija Zorana Zeljka, svo vreme njegova kontrola, udarci, tako da ovo je čista pobjeda. Siguran sam jednoglasno u sudijskom odluku i četvrta pobjeda Zorana Zeljka. Tako. Zasluženo, stvarno. Nikada u životu se nisam sreo sa tolikim radnikom kao što je Zoki. Taj dečko, da mu kažete radi 200 puta, jedan ti isti udarac, on će da klimne glavom i radi 200 puta, istom jačinom, isti taj udarac i neće pitati. I neće da pita zašto ja to radim i da li me neko zezda. Takav imam. Gledamo sada kadrove iz ovog meča. I čekamo proglašenje pobednika, a pobednik se zna. Jednostavno, Zeljko je uradio sve što treba da pobedi ovo meč. Jednoglasnom sudijskom odlukom, pobednik Zoran Zeljko! Tako je, jednoglasna sudijska odluka, očekivano pobeda Zorana Zeljka. Milan Dragojlović, naš čuveni kickbokser koji ima impozantan skor, 150 mečeva, 130 pobjeda i 20 poraza. Svaka čast i Luki Sumiću, želim da mu čestitam na ovoj borbi. Iako je to poraz, opet je odradio 3 runde i to je neko veliko iskustvo za dalje. Fotografija za pamćenje, Family Fight Team. Četvrta pobjeda Zorana Zeljka. Zorane! Četvrta pobjeda, nećemo te dugo zadržavati. 3 runde, 5 minuta, sudijska odluka, jednoglasna pobjeda, utisci. Utisci su neverovatni. Kad sam bio mali, meni i brat je bio san da se borimo ovdje, tako da sad smo tu, do duše on ovaj event ne, ali skoro svaki event se borimo, pa mi je malo čudno. Hvala mom treneru, dadi, organizatoru, svim ljudima koji su učestvali od samog početka tu i ovo samo od nekih spektakla koji su vidjeti večeras. Zahvaljujem vas publici što je došla. Dami gospodo, Zoran Zeljko! Veoma mi je drago zbog ovog momka, s obzirom da ga poznajem stvarno lično i stvarno smo, mogu reći, dobri prijatelji, izuzetno draga osoba. Važna pobjeda protiv veoma nezgodnog protivnika. Luka Sumić, 3 vezane pobjede pre ovog meča, sve 3 pobjede sa Mišanom, borac koji od 8 pobjeda 7 puta je pobedio sa Mišanom, ali vidimo da nije imao nikakvo rešenje za Zorana Zeljka i zabeležio je drugi poraz na Armada turnirima. Prvi je bio od Aleksandra Terzića, drugi od Zorana Zeljka, obojica su članovi Family Fight Teama. Idemo dalje. U poslednjem momentu Slađan Dragišić uvek prihvata u zadnjem trenutku kogod da ga pozove. Ovde se to desilo, evo, zaista nepredviđene okolnosti. Rat na Bliskom istoku je sprečio borca da dođe ovde u Vršac i da ga gledamo, tako da Slađan Dragišić je došao po zamenu. Zaista morat ću da odam veliko poštovanje Slađanu Dragišiću, s obzirom da znam da je juče nije mogao stigne na vaganje u predviđeno vreme.
jer je čovjek bio na poslu. Večeras neće ostati da spava, već će odmah nakon eventa ići kući, s obzirom da sutra ujutru ponovo radi. Tako da, Slađen Dragišić je ukrstio rukavice sa mnogim dobrim borcima. Jednostavno, on ne odbija ni jedan izazov. Nekada je zaista bio nezgodan borac svakome sad, verovatno, s obzirom da u posljednje vreme ga skoro isključivo gledam u tim short notisima, dakle, nema čovjek vremena nekada ni jedan dan za pripreme, tako da ni on ne može da pokaže taj neki svoj pun kapacitet koji smo imali prilike nekada da gledamo pre nekoliko godina u njegovim mečevima, ali znamo da će uvek dati čvrst, tvrd meč, da nije došao da se preda, tako je, i da će dati sve od sebe. Kao što sam rekao, Slađan je došao kao zamena Naseru Kalantariju. Ostaje žal za tim, za tom borbom. Zaista imao sam prilike da gledam Nasera Kalantarija i zaista reći o izuzetno nezgodnom, a pritom atraktivnom i zanimljivom borcu. Dakle, plavi ugao, Slađan Dragišić, Iron MMA Team Vranje. Uroš Vesić, momak koji je napravio jedno od najvećih iznenađenja, moram da kažem. Imao je tri poraza i samo jednu pobedu pre meča sa Robsonom Kalvakanteom na Serbian Battle Championshipu broj 46. 21. januara ove godine nokautirao je Robsona Kalvakantea, borca koji ima čak 24 pobede u svojoj karijeri. Zaista napravio je neverovatan rezultat, neverovatan uspeh. Mislim da to niko nije mogao da očekuje. Dolazi iz čuvenog Sekutor tima, vidimo Jovu Milićevića, prvog čoveka Sekutor Akademije i osnivača tog kluba. On će biti u uglu Urošu Vesiću. A evo, Jovane, i tebe da pitamo. Uroš Vesić je imao tri poraza, jednu pobedu. Išao je na borca koji imao 24 pobede. Nikomu nije dao mnogo šansi u tom meču. Pobedio je nokaut. Tako je. Pokazuje da je zaista pravi ratnik i od tog momenta svaki naredni njegov protivnik znaće da nema lak zadatak ispred sebe. Sekutor Akademija je i matična akademija Duška Todorovića, našeg UFC borca. Dakle, Slađan Dragišić protiv Uroša Vesića. Ovo je peti meč Armada 6 turnira. Uroš Vesić mi deluje poprilično spremno i, rekao bih, odlučno. Sa ove kontra strane vidimo taj pogled. Sada calf kick. Jako teški. Pustio je sada high kick, onda krenuo na double leg.
odlično rušenje. Brzinska promjena ugla i... Polugard sada za Vesića. Udrci, kontrola. Idemo pokušati nekog anti-angla, ali daleko, daleko. I žica mu smeta da je bolje da napakuje taj anti-angle Vesić. Brani se, snađe Dragišić. Pokušava da popravi tu poziciju Uroš Vesić. Ali lično ja bih ga savjetovao da tim udarcima kojim defensivno prolaze. Teški sada na vrsti Hemer Fistovi. Polugard pozicija trenutno, vidimo te neki knee shield od Slađana Dragišića. Ali mislim da trenutno nema dovoljno dobro odgovor za Uroša Vesića koji primetimo stalno radi, baca te udarce. U nekim trenucima kao da se i poigrava Uroš Vesić. Videli smo način kako je bacao onaj ground and pound udarac sa rotacijom. Razoran ground and pound, zaista. Možda bi trebalo da proba uz taj ground and pound da gradi i bolju poziciju. S obzirom da je već dovoljno skrenuo pažnju Slađanu da su ti udarci opasni. Zarobio je sada ruku, pokušava da ponovo tenis udarcima laktom. Ali Slađan jednostavno ne odustaje. Trpi zaista veliku štetu. Ali nekako. Ponovo ide udarci, težak udarac sada u nos. Kad promaši Vesić, zatrese se kavez, bukvalno. Zaista, nemilosrdni udarci. Mi smo jako blizu ovde kaveza i moramo da primetimo Vesića izuzetno snažno udara. Gradi poziciju, imamo tu neki three quarter mount. Ostalo je zarubljeno to stopalo. Odnosno, podkolenica. Evo ga sad, full mount. Visoki full mount, kao što vidimo. Udarci. Mora bi Vesić da pazi na taj potiljak. Sudija treba da bude spreman ovde. Kraj. Krenuli su udarci. Mislim da smo zaista blizu. Veoma blizu. Trpi Dragišić, naravno muški što se kaže. I uvek je takav. Dosta udaraca dobije. E, sada već zalazak za leđa. Vidimo da ima obe kuke. Uhvatio je ruku Dragišić. Treba bi Vesić da se podvuče još možda malo kukovima ispod njega. Vidimo što kratuje rukavice, kratuje se prsti. Sada da vidimo. Ali verujem da je to sve samo staloženo. Neke čovuk brani sada. Dragišić je prvi napad. Ide sada drugi napad preko vilice. Bukvalno zaključavanje spušta. Polako teška situacija za Slađana Dragišića. I to je to. Ri neke čovuk. Uroš Vesić. Dakle, Uroš Vesić. Odlučno. Zaista od prve sekunde došao je do svoje treće pobede. Sa druge strane, Slađan Dragišić koji je ponovo iznenadio svojom čvrstinom i tim voljnim momentom. Zaista je s te strane jedan veliki primer svim mladim momcima i nadolazećim borcima kako jednostavno, eto, mimo svih ostalih okolnosti, on ni ne pomišlja da odustane. Jedino što bi voleo za njega stvarno da jednom prilikom ima dovoljno vremena za svoj kamp, bar dva meseca, da uđe u formu, da uđe u fokus, da ima prilike da izanalizira protivnika i da gledamo zaista nekada odlično dobrog Slađana Dragišića, da ga vidimo ponovo u kavezu, da pokaže svoj potencijal, jer ovo već zaista pokazuje koji put silom prilike jedini on ima hrabrosti da prihvati u 24 sata meč protiv bilo koga. Evo, to se i sad ponovo desilo, ali naravno da nema dovoljno vremena za pripremu i ne može da pruži
adekvatan meč protiv borca kao što je Vesić, koji je bio u kampu svo vreme i koji je pikirao formu baš za ovo veče. Submission u prvoj rundi, rear neck choke, pobednik Uroš Vesić! Pekar će dodeliti gospodin Aleksandar Kastar, direktor hotela Srbija. Slike za uspomenu. Zaista je retkost da sretnete i poznete takvog čoveka kao Slađan Dragišić, koji, kao što ste rekli, prihvata borbu na manje od 24 sata i mimo toga ne odustane sa prvim naletom opasnosti, već se stvarno bori do poslednjih mogućnosti, dajmo tako reći. Koji utisci? Ne znam, hvala svima što ste došli. Hvala za protivniku što je izašao u susret, pošto sam ostao bez protivnika 24 sata do borbe. Hvala još jednom Slađanu što je mi izašao u susret, da mi je propadu pripreme i što je izašao ovde hrabro. Hvala te od srca. Želim da pozdravim sve ljude iz mog kluba koji su došli podrže. Vidimo se uskoro. Ja se zahvalim trenerima. Tima Sekutor iz mog kluba MMA Winner Chivi, Eniju Musiću, treneru za performanse. To je to. Dami gospodo, Uroš Vesić! Uroš Vesić dolazi do svoje treće pobede. Nažalost, nismo večeras videli Nasara Kalantarija. To bi bio definitivno vrhunski meč. Ali eto. Tako je. Ostaje žal. Ostaje žal. Nadamo se, naravno, da će gospodin Dado Mihajlović organizovati taj meč, jer vidi se da je Vesić potpuno spreman. Kalantari, kao što sam rekao, borac koji je pobedio Dževada Muftića, dovoljno to govori o njegovoj spremi i o tome kakav ćemo meč gledati na Armada turniru. A sada idemo dalje. Kategorija 77 kg. Emanuel Binyet iz Švajcarske protiv Aleksandra Mihajlovića iz Crne Gore. Održat će se u welterweight kategoriji do 77 kg. Spremite se za istinski spektakl. U plavom uglu, Emanuel Binyet! Emanuel Binyet iz Concord MMA Akademije ima 4 pobede i 2 poraza. Rođen je 10. juna 1985. godine, visok 1,79 m, dakle 38 godina. Ima jednu pobedu nokautom, dva puta je izgubio nokautom, jedna pobeda sa submissionom, dva puta je pobedio odlukom sudija. MMA karijeru je započeo 2016. godine, zanimljivo u Kini, pobedivši Li Dinga. Nakon toga pobeđuje Glenna Ranila sudijskom odlukom, onda prvi poraz od John Bravina, pa pobeda protiv David Gillesa, Ground and Pound, prva runda, i onda na QC turniru izgubio od Clementea sudijskom odlukom. Poslednji meč koji ima u svojoj karijeri bio je u februaru ove godine, u dosadašnjoj karijeri, da se naravno ogradim, protiv Antonija Besimona. Pobedio ga je podeljenom sudijskom odlukom i sada će nastupiti protiv veoma, da kažemo, motivisanog Aleksandra Mihajlovića iz Crne Gore. Vidimo ovaj ples koji upravo izvodi Emanuel Binyet prilikom ulaska ka Armada Kavezu. Očito da je to jedan od načina opuštanja i upravo tako motivacije. A sa druge strane i uživanje u momentu. Inače, što se tiče te švajcarske MMA scene, moram da pomenem Jasubeno Mota, izuzetnog borca koji se borio u najvećim, da kažemo, kavezima svuda po svetu, koji je imao karijeru u Rusiji, a svi znamo kako, i u Čečeni i ostalo. Dakle, pa evo i Volkanovski, koji je poreklom iz Turske takođe, Volkan Ozdemir, koji je poreklom iz Turske, a trenira u Švajcarskoj i tamo živi. Tako da postoji određena švajcarska scena, nije baš nešto posebno
da kažemo, naglašena, ali eto, dva borca koje zaista svi poznajemo su odatle. Vidjet ćemo šta će nam pokazati Emanuel Binyet. Aleksandar Mihajlović je za njega rekao da mu deluje više kao borac koji želi malo da oseti adrenalin, da ima neke izazove u svom životu. Ovde vidimo Svetislava Nikolajeva, našeg nekada poznatog kickboksera, takođe i MMA borca. Imali smo prilike da ga gledamo u onom čuvenom serijalu Put ka vatrenom ringu. Nadamo se da će i Sveta Nikolajeva možda organizovati neki oprošteni meč baš na Armada turniru, s obzirom da ima 41. godinu. Biće to sigurno pravi spektakl pred publikom ovde u hali Millennium. Čekamo sada izlazak Aleksandra Mihajlovića. U crvenom uglu, Aleksandar Mihajlović! Aleksandar Mihajlović 6 godina je trenirao judo i onda je nagovor svog prijatelja započeo sa MMA-om. Svoj prvi meč imao je protiv Luke Sumića, pobedio ga je prekidom u prvoj rundi na Armageddon turniru. Posle toga je pobedio Enisa Mukaja rimneke čovkom. Nakon toga počinje svoju profesionalnu karijeru. Za sada njegov skor 4 pobede i 2 poraza. Tri puta je pobedio nokautom, jednom je izgubio, tako jednom je pobedio i odlukom sudija. Nakon poraza od Đorđa Bukvića, kada je izgubio high kickom na Armageddon 2 finalu, zaređao je čak 3 vezane pobede, pobedio je Tarika Žunića nokautom, pobedio je Tudora Rakotana nokautom, pobedio je Stanislava Panteru Krofaka podeljenom sudijskom odlukom. Inače, on dolazi iz Podgorice. Njegovi treneri su Ivan Mirović i Nemanja Milošević. Nemanja Milošević, CDS Novi Sad. Kaže da ima odlične uslove u CDS Akademiji, nekoliko dobrih boraca. Evo da izdvojimo, na primjer, Joksovića, koji je takođe član CDS tima, tako da tu postoji zaista jedna dobra baza boraca i siguran sam da je uz stručno vođenje Nemanje Miloševića dobro pripremljen za ovaj meč. Takođe da izdvojimo za njega da se bavio i da se takmiči u disciplini grappling. U njegovom intervju koje je dao za našu televiziju koleginici Katarini Stamatović, zaista je ostavio utisak borca koji je rešen da napravi svoju karijeru. On je rekao da ovaj meč sigurno njemu mnogo više znači nego njegovom protivniku i da će to odlučiti ko će pobediti. Predstavlja Strike Academy i Street Fight Training Academy. Visok 1,79 m, težak 77,2 kg, profesionalni skor, 4 pobede i 2 poraza. Dami i gospodo, Emanuel Binyet! Na prvi pogled ovako deluje mi Mihajlović čvršći. U crvenom uglu dolazi iz Podgorice, Crna Gora, predstavlja Bushido MMA team i CDS Novi Sad. Visok, 1,79 m, težak 77,3 kg, profesionalni skor, 4 pobede i 2 poraza. Dami i gospodo, Aleksandar Mihajlović! Sudija u kavezu, Aleksandar Zorić. Sve je spremno za početak. Aleksandar Mihajlović, Emanuel Binyet, razlika u godinama. Što vidimo, 13 godina je stariji Binyet. Uzme centar Mihajlović. Stimavanje, promjena nivoa. Binyet na petama.
Tako je. Prvac u telo, pa onda... Zaista čekaj. Double leg. Dobra odbrana za sada. Trenutno bojica su u piku sa snagom, tako da... Dorušenje je zaista teško veće. Ali isto tako teško bi je ograniti. Pritisak u žicu u strani Mihailovića. Zavuko je duboko desnu ruku, dakle desni underhook, kontrola. Ima taj vizar. Binyet. Kontroliš u sklop. Mihailović. Odličan pokušaj rušenja, ostaje donji. Binyet sada north-south pozicija, pa onda pokušaj da pređe na leđa. Drži mu ruku, kao što vidimo Mihailović. Odličan sekvenca. Ostao je miran, radio je tačno ono što treba. Ovo je definitivno jedan dobar način da se izađe iz te pozicije. I ponovo vidimo ista situacija, pritisak Mihailovića. Vidimo tamo borbu za tu kontrolu ruke. Izuzetno bitna stvar u ovom momentu. S tim da bi Mihailović možda mogao da nametne malo tom prednjom rukom. Odličan stomp. Da, pokušava da izbaci iz balansa sada Binyeta. Nešto što vidimo na višem nivou borenja. To znači da je Mihailović apsolutno prisutan i koncentrisan. Sada je zavukao Binyet ruku. I da ne srlja pošto potrebno dođe do tog rušenja. Evo vidim udarci po butini, pa stompovi. Raznovrstan arsenal od strane Mihailovića. Da, odličan makar. Tomahawk elbu iznenadio me ovim udarcem. Zaista pokazuje se on liče, još jedno. Zadlako sa strane, ali i dalje veoma dobro gleda. Odvukao je mišljenje Binyeta sada na te neke stvari i mic po mic sve je bliži tom rušenju. A za sve to vreme naravno ima odličnu kontrolu i... Snažan pritisak, dobra kontrola, udarac, nekoliko stvarno dobrih udaraca u žicu. Pokazuje da može da bude i veoma aktivan u toj poziciji. Vidimo, gađa butinu, gađa stompovima, laktovima. Jako interesantna borba za poznavaoce MMA pogotovo. Moram da priznam da vidim kod Mihailovića dobar taj klinč. Zaista. U nekim momentima i načinu kako se bori, očito da je radio u tom segmentu. Odlično rušenje, ali još bolja reakcija Binyeta koji, evo vidite, odmah ide na ustajanje, a to je jako bitan moment. Kako bodovnom, tako i što se tiče samog toka borbe u buduće. Vidimo, sve radi Mihailović kako treba, pritisak glavom, pritisak telom. Ustajanje, ukoliko je pravovremeno, može gotovo da ne košta ništa energije. Dok rušenje svako isisava borca. No, verujem da je Mihailović zaista dobro spreman i da je spreman na svog protivnika slučajno pod koliko god puta je to potrebno. Koristi sad malo Mihailović i žicu da drži Binyeta. Umenući ga verovatno. To ne vidi. Pa sudija je sa druge strane, ne može vidi taj moment. Vidi se ovde, obzirom da je nama kamera to prikazala. Evo ga, levi kroše. Tvrda razmjena, Mihailović. Opet smiruje Binyeta. Poslije 10 sekundi. Još jedno pokušaj laktom. Stvarno jako blizu. I svaki put jako blizu, zaista. Jovane, ajmo analiza prve runde. Odlična runda od strane Mihailovića, zaista raznovrsno.
nije bilo toliko stand-upa, ali nema ni potrebu čim se osjeti dominantniji u ovome što radi i dok mu to ide. S druge strane, Binyet, videli smo, zna da ne želi da ide donji na pod i odličan moment ustajanja. Dobra defanziva na žici, sve je to dobro, ali za dlaku definitivno mu beži Mihailović u tim nekim momentima. Ti pojedinačni neki udarci jednostavno mit po mit odvraćaju pažnju i prave štetu vremenom. Tako da, do sada ova runda sigurno ide na stranu Aleksandra Mihailovića. Tako je, vidjet ćemo kako su se dvije bodovale, ali složio bi. Odlični su ti laktovi, savjetao bi Mihailovića da možda malo promeni ugao i proba da nastavi da ih probava, jer mislim da je to jedna od ključnih stvari koje bi mogla proći. Vidjelo se kad god krene u taj klinč, kad hvata glavu ili rame protivniku, dobro se namešta za udarce laktovima. Kontragard vidimo da je nisko na toj prednjoj nozi. Mihailović je... odlično zatvara Binyeta, vidite da su... Binyet je sve vrijeme na petama, samim tim Mihailović zna šta može da očekuje od njega. Pustio je side kick sada Binyet. Mihailović odličan. Odličan! Desni kroše preko ruke, kratak. Odlično ovo izgledalo. Svaka čast Binyetu koji je nastavio. Još jedan iz kontra garda, dobra desna. Malo su nisko ruke Binyetu u ovom momentu, s obzirom da oni nisu na nekoj većoj distanci, nego je to taj neki mid-range. Čini mi se da Mihailović bi trebao slobodno da boksuje protiv Binyeta. Slažem se, ali za sada i ovo je... I ova taktika, dobar, da. Dobar odabir. Nema potrebu ukoliko odličan izlazak Binyeta. Binyet je pustio prednji direkt u telo. Nisko su ruke Binyetu u toj nekoj među distanci. Mogao bi to Mihailović da kazni, s obzirom da je već menjao nivoje i bacao udarce u stomak. Telo refleksno počne to da prihvata i... Kakav udarac! Juri Mihailović po finiš, ustaje Binyet, svaka čast. Rekao bih da se u ovom momentu stvarno vidi to što je Mihailović rekao, da je gladniji, u ovom momentu deluje gladniji. Ali moram da kažem, Binyet izuzetno čvrst, nekoliko teških udaraca, evo i sad smo videli i opet ustaje, ali Mihailović vodi ovu borbu odlično, taktički sjajno. Za sada zaista, obojica tehnički izuzetno dobri, ali tačno, evo, za sad preovladava taj moment gladi, kao što smo pričali na početku. Sada je pokušao neki switch kick Binyet, odmako se Mihailović. Na pravo mesto je... Odlično. Menja gardove Mihailović. Odličan taj desni udarac desnom rukom. Odličan. Levi direkt u telo, opasan Mihailović iz desnog garda. Rekao bih da Binyet prikriva taj težak udarac koji je dobio. Mislim da je dosta teži nego što on pokazuje. Mihailović treba samo da nastavi. Odlično zatvara Binyeta u te uglove. Vidimo sada pritisak glavom, desna ruka ubačena. Tako je. Presuje ga bukvalno uz žicu Mihailović. Odličan switch tih kukova strane Binyeta, dobra odbrana u žicu. Ima taj neki knee shield, ali to bi moglo da ga košta, jer mi se čini da Mihailović namešta neko rušenje. Mihailović odlično diše. Binyet dosta umorni, dosta kiseli. Umaralo ga je to guranje i čupanje u žicu. Pustio je sada levi overhand.
Koliko je nepredvidiv Mihailović u stand-upu od levog u desni gard. Evo vidimo sada i našeg stručnog konsultanta Jovana Leku u kadru. Odlična, odlična tehnika. Uhvatio je sad nogu na trenutak. Dobar kick. Pre toga odličan ubudni lakat. Vidi se da je Mihailović dosta vremena posvetio tom taj strikingu. Evo ga, Haregoši. Ovo sada je iznenađenje kako je Binyet izveo ovu judo tehniku. Jedan trenutak Binyet ipak pokazuje određenu klasu, pogotovo da kažemo za Mihailovića da je njegova baza judo. Iznenadio ga je Binyet. Odlična, odlična kontrola situacije od strane Binyeta trenutno. Ostaje miran, ne juri, fini. Odlična runda. Svaka čast. Jovane, ono što primećujemo, to je zaista interesantan stand-up te bokserske tehnike koje pokazuje Mihailović. Promena garda iz levog u desni. Dobar kratki desni kroše preko ruke. Levi overhand, levi u telo. Zaista delo je da dobro vodi borbu u stand-upu. Takođe što se tiče borbe u žicu, Mihailović naravno svo vreme dominantni. Mahom je Binyet taj koji je stalno prislonjen leđima u žicu. Ovde smo videli jedan odličan udarac, pao je Binyet. Ali na kraju runde Binyet ipak pokazuje tu neku svoju klasu. Uspio je jednom judo tehnikom da baci Mihailovića. Evo vidimo kako je to izgledalo i da završi, da kažemo, u gornjoj poziciji, ali opet sigurno nedovoljno da bi ovo krenulo rundu na njegovu stranu. Znači, verujem da je i ovu rundu uzeo Aleksandar Mihailović. Definitivno ćemo to čuti od sudija, ali za sada da sam na Mihailovićevom mestu ne bih ništa menjao, samo bi se možda u žicu malo pripazio tih njegovih rušenja, ali za sada... Da sada ova taktika daje rezultate, nema šta. Zagrlili su se oprezno, moram malo nešto. Da, zaista. Hoće, neće. Interesantno. Deluje Binyet da je opušten i da uživa, ali levi, direkt. Odlično presecanje. Zaista bih voleo da vidim da Mihailović vodio borbu više ovim bokserskim tehnikama. Dobro izgleda to kada on radi. Ali zaista bih skrenuo pažnju na to zatvaranje Binyeta i teranja Binyeta na pete, koje Mihailović stvarno radi dobro. I to je, verujte mi, velika prednost. Stalno mu je u, što bi se reklo, u faci i Binyet nema mnogo mesta da možda bude kreativniji. Trese ruke Binyet, vidi se da je kiseo. Da, ponovo spušta ruke, kreće se. Jaki su ovo momci. Izuzetno interesantna kategorija. Vidimo taj desni preko ruke, pod čudnim uglom ga baca Mihailović. Odličan pokušaj. I polazi to. Udarca u jetru malo pre. Ali gradi tu prednju, odličan, odličan. Mihailović savršeno zatvara, svojom prednjom nogom grabi stranu Binyetove prednje noge i time uzima jako dobro ugla, atraktivan switch, pokušaj switch kicka. Switch high kick, Binyet. Vratio je odmah desni kroše. Mihailović. Odlično, odlično, odlično. Svo vreme vidimo Binyeta leđima u žicu, na petama je, evo ga, još jednom dobar udarac. Leva ruka. Stalno mu je ispred nosa i to je nešto što zaista crpi Binyeta. Verujte da se udarci maltene ne bacaju, a da neko konstantno krati te uglove, stalno vam je, vidimo odlično rušenje. Bacio je prvo desni direkt, onda je napravio takedown. Mihailović je u gornjoj poziciji.
pokušava da pobegne ka žici, kao što vidimo, Binyet ka uglu, da nađe način da se osloni u žicu, da se izvuče, ali teško će to biti. Vidimo da Mihailović tako je, kontroliše, dobro, da vidimo sad ipak ustaje Binyet. Odlično ustaje Binyet, odlično ustaje. Uspeo Binyet da ustane. Odlično. Spuštene ruke sada Binyeta. Verovatno će pokušati taj neki pan punch. Treba Mihailović da bude oprezan. Evo upravo to. Cina ga sada Mihailović. Fintira. Vidimo Mihailović odlično, kondicijno spreman, svež, dobro diše. Mimo svih pokušaja rušenja, i tog držanja u žicu, zaista mi odlično. Ovdje smo vidjeli middle kick Binyeta. Fintira sada desnom rukom, pa menja ga, opet se vraća u desni. Ne pušta ga daleko iz tog ugla. Vidimo neke karate zahvate Binyeta. Mihailović radi tačno ono što se treba da radi. Vrši pritisak. Odličan, pa sam high kick. Mora da vodi računa Mihailović. Mogutao je taj kick. Da, da. Svaka je... čast na čustoći. E sad, ne bi trebao Binyet da ga ponese. Mihailović, rekao bih, ima dve runde iza sebe i trebao bi da tu prednost koristi. Naravno da je to jako teško kad si borac, prosto te vuče. Odličan, odličan, zaista. Videli smo reakciju Mihailovića posle high kicka Binyeta. On je dobio high kick, tako izgubio od Đorđa Bukvića iz Unity Fight Teama. Tako da videli smo ovde njegovu reakciju, dosta žestoku na Binyeta. To su neke stvari koje jednostavno prolaze. Kraj. Svaka čast obojici boraca. Da. Vidimo posekotinu na Mihailovićevoj arkadi. U svakom slučaju... Vidjet ćemo kako će sudije reagovati na to. Nema šta, ovde mora da bude pobeda Aleksandra Mihailovića. Bio je bolji u ovom meču. Binyet dao dobar otpor u nekim trenucima. Kao što smo videli, ono judo bacanje. Ili evo sad kada je pustio high kick, ozbiljno je pripretio, ali... Kontrol ovog meča, više zadatih udaraca i da kažemo inicijativu, definitivno Aleksandar Mihailović, i ovo treba da bude njegova pobjeda. I ono što je on negde rekao, da je gladniji u ovom meču i da ga to naravno vodi kroz karijeru. Slavi Mihailović, već sad ubeđen je u svoju pobjedu. Ali zaista, zaista izuzetan performans. Aleksandar Mihailović jednoglasnom sudijskom odlukom dolazi do pete pobede. Čestitamo njemu, čestitamo naravno njegovom timu. Emanuel Binyet je zabeležio treći poraz u svojoj karijeri, ali očito vidimo po njemu da to i nije, da kažemo, nešto što će uticati mnogo. Sportski kraj, zaista lepo za vidjeti uvek, svaka čast. Zaista su pokazali da su ozbiljni ratnici. Sa zaista ozbiljnim nivom borenja. Binyet, njegova borba na poprilično visokom nivou, ali Mihailović je pokazao da je večeras posjedovao još veći nivo. Vidi sada fotografija za uspomenu. Karakteristično za Mihailovića, da voli da sede dok se slika.
Pobjeda sudijskom odlukom, nije bilo lako, čestitke, tvoji utisci. Za početak. Prvo bih da se zahvalim publici što je došlo u ovolikom broju. Mnogo vas volim! Kao drugo, ove pripreme sam radio mjesec dana, imao sam dugu pauzu zbog mnogih zdravstvenih problema i ovaj put kad sam ušao u pripreme, odmah me uhvatila upala pluća, antibiotici, čuda ne sada ne nabrajam, nisam imao sreće. Moj game plan je bio jednostavan, tri runde da dobijem i to sam uradio. Htio bih se zahvalim treneru Nemanji Miloševiću s CDS-a što me primio, kao i svi njegovi momci. Htio bih se zahvalim majke i ocu koji me podržavaju dan danas u ovome, moju malu sestranju kuću koja me gleda, svaki put i htio bih se zahvalim čovjeku koji me pomagao kroz protekle dvije godine, Irfanu Čoloviću. Hvala ti puno. Zahvalio se... Dami gospodo, Aleksandar Mihailović! Aleksandar Mihailović, svima koji su mu pomogli. Mi smo videli da je tu sa njim bio i Nenad Avramović, takođe naš poznati MMA borac. Stajao mu je u uglu, davao je podršku za ovaj meč protiv Emanuel Binyeta. Na redu je sedma borba večerašnjeg spektakla. Ona će biti u lightweight kategoriji do 70 kg. U plavom uglu, Nikola Janković. Nikola Janković kreće ka plavom uglu. Borac zaista veoma mlad, svega 18 godina, a već ima, da kažemo, prilično dobar skor, 7-0. Četiri pobede nokautom, tri pobede submissionom, nema ni jednu pobedu odlukom sudija. Karijeru je započeo 17. septembra 2022. godine i evo, zaređio je čak 7 vezanih pobeda. Sa druge strane, poznato lice Armada organizacije, Božidar Trivunović, izuzetno srčan, momak koji je za veoma kratko vreme napravio zaista odličan rezultat, koji je takođe poprilično kvalitetan, ali mimo svih svojih trenutnih kvaliteta ima još mnogo da napreduje i radujem se da pratim taj njegov napredak. Zaista ovo je odličan matchmaking, kao što vidimo, jedan borac ima 18, drugi 21 godinu. Janković 7 pobjeda vezanih, dakle ne poražen, 7-0, Božidar Trivunović 5-1, odličan matchmaking i sa nestrpljenjem želim da vidim ko će izaći kao pobednik iz ovog meča. Napomenuo bih samo da je Božidar Trivunović borbu prihvatio pre samo par nedelja. Prvobitni protivnik trebao je biti Dušan Zeljko, nažalost zbog svoje povrede nije mogao da nastupi, no Božidar Trivunović, ili nama bliže Triva, jednostavno je uvek tu i spreman da uskoči. U crvenom uglu, Božidar Trivunović! Božidar Trivunović, 21 godina, visok 1,87 m. 5 pobjeda i 1 poraz u svojoj karijeri, član Family Fight Teama. Karijeru je započeo 19. marta 2022. godine pobjedom protiv Ogina Živanovića na Serbian Battle Championshipu 38, Rinek Čovkom. Jedini poraz ima od Iske Ismailova na Serbian Battle Championshipu 47, izgubio je tada tehnikom armbar u svom nastupu na Armadi, ima pobedu protiv Slađena Dragišića, ali neke čokom pobedio je i makedonskog borca Ristu Dimitrova prekidom u drugoj rundi. Takođe imao je pobedu na CFC promociji protiv Firuza Počajeva nokautom u drugoj rundi. I evo sada
meč protiv neporaženog hrvatskog borca, sigurno verovatno i najveće nade iz Hrvatske, s obzirom da momak ima 18 godina, 7 vezanih pobeda, bez poraza. Nikola Janković, Srbija. Pardon, Nikola Janković, Hrvatska protiv Božidara Trivunovića, Srbija. U uglu Božidara Trivunovića možemo da ima Dadu Mihajlovića, Zorana Vojatkova i jednog mladog momka, Nikolu Gradinca, kog ja se nadam uskoro ćete moći da upoznate kroz Armadu. Definitivno jedno iznenađenje za srpske MMA. Naravno, pozitivno i prijatno iznenađenje. No, pogledajmo ovu borbu. Božidar Trivunović uz taktove Đurđevdana. Ušao je u crveni ugao. Brother MMA team. Visok, 1,86 m. Težak, 70,2 kg. Profesionalni skor, 7 pobjeda. Bez poraza. Večeras u plavom uglu, Nikola Janković! U crvenom uglu, dolazi iz Sombora, Srbija, predstavlja Family Fight Team. Visok, 1,87 m, težak, 70,1 kg, profesionalni skor, 5 pobjeda, 1 poraz. Izuzetna čestina. Dame i gospodo, u crvenom uglu, Božidar! Trivunović! Božidar Trivunović dolazi iz Sombora, kao smo čuli, član Family Fight tima. Aleksandar Zorić. Plavi ugao, Nikola Janković, Hrvatska. Crveni Božidar Trivunović, Srbija. 18 godina Janković, 1,86 m, 70 kg na vaganju. Ovde smo videli Trivunović da je bio lakši. Odličan. Trivunović da pazi na te kikove. Pokušao da je poveže udrce sada Janković, ali Trivunović skraćuje distancu. Povlači ruku ispod Trivunovića. Dobar udarac. Odlično koleno, vidimo sada Janković pazi na to koleno. Pokušava na silu da izvuče to rušenje, ali mislim da golda nema. Vidimo da su čvrsti obojica, zaista čvrsti. Na silu ovo čupa, Trivunović to dobro brani. Savjetom ih Trivunović je da malo raširi noge i stopala okrene i levu stranu. Čujemo savjete iz ugla Jankovića da može da podigne Trivunović i da ga baci. Troši jako veliku količinu snage na ovo. Pokuša da spoji taj double leg, ali mislim da se ovde kiseli. Trivunović mi deluje za sada za nivo čvršće od svih dosadašnjih protivnika mladog Nikole. Traži taj underhook. Mislim da će posle tog underhooka odmah da potone dole. Sad udarac kolena od strane Jankovića. Izuzetno fizički jak. Evo ga. Odlično. Da vidimo da li će uspeti da zadrži. Uspeva Janković. Prosto neverovatna čustina Božidara Trivunovića i njegova snaga zaista, ko nije trenirao s njim, ne zna, ne može da zamisli o čemu ja pričam, ali dečko je... Videli smo tu meč baš sa Ristom Dimitrovim, ovako isto bacanja, bukvalno prelomi svog protivnika. Neverovatno čutim. To je momak koji dosta fizički puno radi. Zaključan gard Jankovića. Ali Trivunović mora bi sad ovde pripazi na
Dobro je. Da, Raber Gard pokušava da napravi sada Janković, ali ne uspeva. Čuvena specijalka legendarnog Edi Brava. To sad malo po malo nešto namešta i ne da Trivunoviću da se opusti gore. Trivunović s druge strane bi trebao možda malo više da radi neke udarce. Upravo. Odlično prati te kukove. Ne dozvoljava Nikoli da izvuče kukove i time potencijalno ugrozi Božidara. Odlična kontrola. Bitno je da tom desnom nogom iskontroliše Nikolinu levu koja je sada u vazduhu. Odličan pokušaj. Zaista odličan pokušaj. Ali opet napomenuo bi da Trivunovićeva čvrstina stavlja koleno na stomak i uspeo je sada da odbrani ovaj pokušaj da ga ispali kukovima. Mislim da se Nikola nikada nije susreo sa nekim ko je ovoliko često. A evo sada prilika za Trivunovića. Dobra prilika i da se završi meč. Bravo. Upravo tako. Bravo. Svaka čast. Nikola se nikada nije susreo. Pažljivo sam gledao sve te protivnike. Nikada se nije susreo sa nekim ko je borac poput Trivunovića. Jednostavno, taj voljni moment i ta čvrstina. Jednostavno, naleteo je na tvrd orak i nije imao odgovor. Do sada, kroz sve svoje protivnike, prolazio je poprilično lako i otišao je predaleko. Jednostavno, skoro od 7-0. 18 godina. Naravno, svaka čast na tome, ali ovo je bio pravi test za njega. Triva je bio daleko ozbiljniji protivnik od svih njegovih dosadašnjih, tako da... Tako da je apsolutno da će Nikola Janković posle ovog meča mnogo toga shvatiti o nastavku svoje karijere. Videli smo Božidar Trivunović ovaj trenutak kada je preveo borbu parter i onda kada je došao u side control i onda... Nismo videli u sledećem trenutku, stavio je nogu na stomak. Prešao u full mount. Možda je malo prerano odustao od borbe Nikola. Psihički ga je očito Božidar Trivunović prvenstveno porazio. Vidi se po Nikoli da je onako dosta fizički čvrst i jak i jednostavno je došao neko ko je, rekao bih, čvršći. I jednostavno slomio ga, kao što vi kažete, psihički. Jel videli smo i kako se, apsolutno se nije branio nikako, u trenutku kada je došao full mount poziciju, Nikola Janković je obustavio bilo, onaj trenutak u stvari kada je on pokušao kukovima da je zbaci sa sebe Trivunović i kada to nije uspeo, od tog momenta se predao. Evo vidimo taj ugao, momak sa desne strane, je malo kako sam malo prepričao, Nikola Gradinac, nadam se da ćete uskoro njega moći da gleda. Božidar Trivunović! Pozdrav svima. Hvala svima što ste došli u tako velikom broju. Kao što sam rekao, idem po taj pojas, bit ću šampion, kogod mi stane na put, zdrobit ću ga. Pozdrav svima! Božidar Trivunović! Odlučan u svojim namerama, rekao. Tako je, odlučan. Pobedio je Nikolu Jankovića, momka koji je prvi put u svojoj karijeri osetio gorčinu poraza, ali definitivno ovo će i za Nikolu biti velika lekcija, tako da... Nadam se da će iz ovoga izaći bolji, jer vidi se da je momak talentovan i da ima ozbiljan potencijal. Nadam se da će to u budućnosti da iskoristi. Ovo bi trebao da mu bude jedan veliki nauk. Dame i gospodo, vreme je za naš co-main event. Armada 6 predstavlja borbu u featherweight kategoriji do 66 kg. Spremite se za pravi spektakl. U plavom uglu, Teo Saldanja Smith. Kategorija do 66 kg, co-main event. Upravo Hello, treba Denis da izađe Saldana, protivnik Denis Jurakića. Videli smo njegovo predstavljanje, Teo Saldana Smith. Kao mater imao je 3 pobede i 2 poraza. Na početku svoje karijere je došao do ta 2 poraza protiv Žardana i Larica. Prvi je bio nokautom u prvoj rundi.
drugi poraz za sudijskom odlukom. Nakon toga pet vezanih pobjeda, tri kao amater i dve kao profesionalac. Profesionalac je postao 3. jula 2022. godine. Pobedio Aleksandra Karolea, Rineke Čovkom u prvoj rundi, a Daniela Agaija, koji imao tri pobjede do tada, pobedio je Grandom Poundom u trećoj rundi. Dakle, očito da se radi borcu koji je uspio da prevaziđe taj svoj početni neuspeh od dva vezana poraza i evo da naniže čak pet vezanih pobjeda. Tako da, apsolutno očekujemo od njega da će biti dobar meč. Da kažemo, njegov zemljak, Emanuel Binyet, se dobro borio protiv Aleksandra Mihailovića, ali apsolutno da je Mihailović odneo zasluženu pobedu. Vidjet ćemo šta će pokazati Ted Saldana Smith protiv Denisa Dagestanca Jurakića. Jurakić, veoma uspešni džudista koji je započeo da radi meče. Da čujemo sa njega. Malo da se vidi tu svašta nešto, radilo se, znaš. Šta sam vežbao, šta se radilo, koliko sam ja, koliko sam spremao, koliko sam došao da mu otkinem glavu. Dakle, veoma uspešni džudista koji je započeo MMA karijeru. Moram da kažem da nekako u Srbiji je dosta veliki broj džudista započinjao uspješne MMA karijere. Tako da evo vidimo sada i Denis Jurakić je jedan u nizu tih džudista koji su napravili tranziciju ka MMA-u. Dakle, nastupio je na Armageddon turniru, povedio Mate Bofana Rineke Čokom, posle je povedio Modea sudijskom odlukom. Nakon toga postaje profesionalac i jedan od boraca zaista koji ima kontraverzne sudijske odluke. Definitivno je po svima pobedio Samuel Barka, ali sudije to tako nisu videle. To je bio njegov meč u Švedskoj takođe. I meč protiv neispreložnika je bio veoma diskutabilan. Da li je izgubio taj meč? Meni iskreno deluje da je pobedio. Tako da ovaj momak ima sad skor 2-2, ali kada dosta nas koji poznajemo MMA pogledamo bolje, čini nam se da on ima skor 4-0. Upravo tako. Upravo tako. I svaka mu čast zaista što pored dve takve dva takva kiksa i dalje nije popustio sa psihom, jednostavno vidi se da to zaista želi i ja mu zaista predviđam izuzetnu karijeru. Inače, on trenira u MMA klubu Ahilej kod Ivana Đorđevića Icka, ali i dan danas vodi treninge džuda u svom klubu Kultura. Dolazi iz Ženeve, Švajcarska, predstavlja Strike Academy, visok, 1,80 m, težak 66,5 kg, profesionalni skor, dve pobjede, bez poraza. Dame i gospodo, Teo Saldana Smith! U crvenom uglu, borac iz Beograda, Srbija, predstavlja Ahila i Borilačku akademiju. Visok, 1,64 m, težak 66,5 kg, profesionalni skor, dve pobjede i dva poraza. Dame i gospodo, Denis Jurakić! Publika pozdravlja Denisa Jurakića. Sudija u kavezu, Aleksandar Zorić. Ono što treba da napomenemo, Denis je kuburio stalno sa tim povredama, te rame, pa onda ključna kost i tako dalje. Nadam se da je to sve iza njega i da ćemo ga gledati, što se kaže, u njegovom punom paketu protiv protivnika iz Švajcarske. Često se Denis borio sa povredama i izlazio je na mečeve povređen, jednostavno nije želeo da odustane, tako da nadamo se da je to iza njega i da ćemo ga gledati u njegovom punom izdanju. Posjedujem informaciju da Denis ima operaciju za, rekao bih, da li nedelju ili dve dana, ali je jako želeo da se bori. Sada vidimo kako je lako došao na leđa našem Jurakiću Smith. Vidimo sada
nosi ga bukvalno Denis. Zaključen body lock. Zaključen, tako je, body lock preko kukova Denisa Jurakića. Napokon je Denis došao do žice, malo da ga rastereti taj pritisak kilaže koji je sada pokušava svi. Mora da pazi, naravno, da vidimo što... Volim da će napasti giljotinu odavde, ali Denis se za sada... Dobro, da je. Prilično opušten. Kako bacanje Denisa Jurakića! Sjajno bacanje. Pomislio sam, možda će krenuti na arm bar. North-south pozicija. Pritisak kolenom. Dobro, vidi se ta snaga Denisa. Da vidimo da li će uhvatiti Kimuru. Evo ga sada, peca Kimuru, Denis Jurakić. Malo plitko. Vidimo, brani to za sada Smith, ali dalje traje napad. Deluje mi da je Jurakić dosta snažniji od Smitha. No to trenutno samo on zna. I dalje kontrola iz ove north-south pozicije. Pokušaj da zavuče kuke. Evo sad, ubacuje nogu. Dobro je sada odreagovao Denis da mu ponovo ne dođe Smith na leđa. Mora da pripazi sad taj. Sajt kontrola. Jurakića. Nije to u tom momentu očekivao Smith. Traži sada sudija akciju od Denisa. Da vidimo sad u stand up, opustio je levi kroše. Jurakić traži tam zadnjim rukom ruku. Nisko su ruke Smitha, Jurakić baca overhandom, evo ga prednji direkt. Kroše. Sada je pustio uprkat, Smith pogodio je. Mislim da će Jurakić ovdje da proba. Izašao ispod krošea. Je zaista miran Smith. Prišao je preblizu Smith, to je Jurakić da je opet preveo u parter. Uf, izgleda je krvarenje. Da, da, veliko krvarenje sad u ovom trenutku. Imao je veliku oteklinu ispod oka Jurakić. Još 10 sekundi. Dobi balans na Jurakić za trenutak, ali... Iskreno ne sviđa mi se kretanje Jurakića na kraju ove runde. Dobra kontrola, sve je to dobro izgledalo kada su u parteru. Jurakić tu apsolutno dominira i kontroliše Smitha koji stvarno deluje
kao borac koji, kad pogledate skor, svega dve pobjede kao profesionalac, ali deluje mnogo iskusnije i vrlo agresivan i pred, da kažemo, njemu stranom publikom, apsolutno ne reaguje ni na kakav pritisak, radi protiv stvarno dobrog džudiste i dobrog MMA borca. Ne možemo oko njega da vidimo bilo kakav respekt od Jurakića. A ovde smo videli taj moment kada je ponovo Jurakić dominirao, ali ono što mi se malo ne sviđa, to je kretanje Jurakića na kraju runde. Deluje mi da je poprilično umoran. I da je bio laka meta u nekim momentima. Sa druge strane, Smita bi mogla da košta to nepoštovanje Denisovog znanja u rvanju i judovu. Nadam se da će biti tako. Ali vidimo i disanje Jurakića. Dosta, dosta je, da kažemo, potrošen. Mada je on iskusan, sigurno se mnogo se mnogo se sagine, ali traži. Ovdje ga pusti, kroše, proleti sa njim. Udarac kolenom, pokušava da se izvuče u stranu, mora da pazi na high kick, da ga ne preseče sa tim Smith. Gornjoj poziciji vidim udarci. Lako je bacio po kuku. Zaista je gibak. Bacio je drugu. Jurakić treba to veliko. Evo sad ubacio obe noge. Razvuko je Denisa. Pokušava Denis da se izvuče iz ove pozicije. Sudija je veoma blizu. Biće ovo kraj meča. Kraj meča. Na veliko žalost. Jovane, Jurakić nije bio u svom elementu, moram da kažem. Nije mi delovao onako kao što ga znamo i u njegovom najboljem izdanju. Da kažemo da nije bilo ovo njegovo ni blizu najbolje izdanje. Treba videti, te povrede su očito ostavile dubok trag na njemu i ramena i ključne kosti. I verovatno to što si ti rekao da će imati tu operaciju i ta duga pauza koja je iza njega. Očito da naš Denis nije bio potpuno spreman za ovakav meč. Dakle, nažalost je tako. Nadam se da ovaj poraz neće ostaviti trajne posljedice na Denisa i da ga neće pokolebati. Nadam se da ga u nekom... Iskreno, ovo je prvi njegov pravi, ovo je prvi njegov poraz, da kažemo, iako on ima dva poraza koje mi nekako nismo računali. Jedan je čista pljačka, to je ono što se desilo u Švedskoj, jedan, kažemo, veoma ajde. Podeljena sudijska odluka, nama je delovalo da je bio bolji Denis protiv priložnika, ovde je čisto izgubio. Dakle, ono što bi rekli, prvi njegov pravi poraz, ali nije bio u svom elementu, nije bio u svom izdanju, tako da... Nadam se da ćemo saznati od Denisa tačno šta se dešavalo u ovom meču. Teško je disao nakon prve runde, teško se kretao, gubio je balanse. Jednostavno, Denis nije bio onaj kako ga mi znamo. Predajom borca u crvenom uglu, pobednik je Teo Saldanja! Pobednik je sve četnike protivniku. Da, opasan protivnik. Teo Saldana Smith. Vidimo ovde i Davida Radulovića, trenera Darka Stošića. Evo ga, naravno, trenera kondicionog, inače takođe naš proslavljeni džudista. Izuzetan čovjek, zaista. Jeste. Main event završen pobedom Saldane, da čujemo što ima da kaže. Few words, few impressions. Good fight. This guy had a great wrestling. I think my striking was more dangerous than him, yes, thank you to my opponent to accept the fight. Thank you for the great organization, Armada, and thank you, Serbia. Dame i gospodo, Teo Saldanja Smith.
Teo Saldana Smith dolazi do svoje treće profesionalne pobjede. Nadam se da ćemo ga i dalje gledati u Armadinom kavezu. Nadam se da ćemo vidjeti Denisa Jurakića takođe ponovo ovde u Armada kaveza, ali u svom pravom izdanju, u svojoj pravoj formi. Upravo tako. A sada ono što smo svi sa nestrpljenjem čekali. Iskreno, ovo je meč za koji, Jovane, ne znam da li treba da ustanemo i da tako pratimo. Nadam se da ne bi tako smetali publici iza nas sa velikim emocijama i, da kažemo, sa velikom pažnjom i nestrpljenjem i neizvešnošću čekamo izlazak Dragutina Jegdića u glavnom meču večeri protiv Valtera Chincho Juniora iz Brazila. Dakle, Dragutin kreće po svoju četvrtu pobedu. Dami i gospodo, vreme je za našu glavnu borbu večeri! Pred nama je istinski spektakl u heavyweight kategoriji preko 93 kilograma. U plavom uglu, Valter Chincho Jr. I came to Serbia to knock out Dragutin. He will see who Chincho is. Valter Chincho Jr. Borac koji je svoju profesionalnu karijeru započeo čak 2011. godine. Borio se u regionalnim brazilskim organizacijama. Jedna od najpoznatijih je Jungle Fight. Imao je 6 vezanih pobjeda, a onda je doživao poraz, ali zaista od jako dobrog borca Stefana Puca iz Nemačke, zatim i od Genadi Žorlanija na Centurion Fighting Championshipu. Jan Sigure, prekinuo bih vas na moment, volio bih samo da poslušate uvodnu pesmu koju je odabrao Valter Chincho, zaista interesantno. Moram da kažem da sam i ja prilično iznenađen, pomislio sam možda je ovo pesma Dragutina Jegdića, ali vidimo da je Valter Chincho izabrao pesmu Hriste Bože, uz koje je izlazio, uz ovu istu pesmu je izlazio i Fjodor Vladimirović i Emiljanenko. Upravo tako. Uz ovu pesmu možemo da čujemo i uz Radeta Opačića, našeg kickboksera. Tako je, ko gleda One Championship zna o čemu se radi. Među 5 najboljih teškaša sveta Rade Opačić, član kickboks kluba Sinđelić. Darko Stošić je imao izlazak na UFC-u uz ovu pesmu. Ovim putem ga pozdravljam i čestitam na pobedi na KSV-u. Fantastična pobjeda nokautom protiv češkog borca Martinika. Inače, Brazilac je nosilac crnog pojasa u džiu-džici na jučerašnjem vaganju 110 kg. U crvenom uglu, Dragutin Jegdić! Dragutin Jegdić je nekada odlični rukometaš koji je započeo MMA karijeru u 2021. pobedom protiv Nikice Vujčića. Pozdrav ljudi, očekujte brutalan sudar stilova brazilske i srpske škole. Spremite se za eksplozivan start, jer planiramo samo početak da vam pokažem ko sam i šta sam i gde je došao. Vidjet ćemo ko je bolji, ko će da pobedi. Dakle, kao što sam rekao, pobedio je Nikicu Vujčića nokautom u prvoj rundi, pa onda je pobedio tehničkim nokautom Dritana Bajramaja, koji je imao 20 pobjeda u svojoj karijeri. Zatim je nokautirao Bugarana Alfraslana, borca koji je imao 9 pobjeda u svojoj karijeri. Dakle, moram da kažem, dva borca mnogo iskusnije od sebe i po pobjedama i po stažu MMA-u pobedio je naš Dragutin Jegdić. Ono što sam također rekao za njega, borac koji je došao iz rukometa, bio je zaista odličan rukometaš, izuzetno fizički, da kažemo, spreman
ljudi ne mogu da to shvate, ja sam pričao sa njim, on može čovjek i da zakuca iz mesta, ima jako velik odraz, pravi atleta, jako to ovako na prvi pogled ne deluje, s obzirom da ima i 120 kilograma, ali evo ti, Jovane, možeš da kažeš tačno svoja iskustva u sparinzima sa Dragutinom. Ispričam, čak malo i preko 120, to je taj čovjek kada legne na vas, imate osjećaj kao da je valjak i kao da vas presuje. S druge strane, njegov stand-up izuzetno je talentovan za stand-up i eto, ja i on radimo već godinu i po dana zajedno. Stvarno, postao je ozbiljna pretnja i zaista se osjeća komforno u tom stand-upu. Po meni, jedan od naših najboljih teškaša ikad. Trenutan skor ne govori o njemu toliko, ali zaista to mislim. Težak 108,5 kg, profesionalni skor, 6 pobjeda i 2 poraza. Dame i gospodo, Walter Chincho Jr. U crvenom uglu dolazi Sečnja, Srbija predstavlja Family Fight Team, visok 1,94 m, težak 120,6 kg, profesionalni skor, 3 pobjede, bez poraza. Dame i gospodo, ovo je Dragutin Jegdić! Sudija u kavezu, Aleksandar Zorić. Stigli smo do glavnog meča večeri, kategorija do 120 kg, Walter Chincho protiv Dragutina Jegdića. Sve je spremno za početak meča. Unapred se izvinjam gledalcima, ali ne mogu im opisati koliko nervoza trenutno struji kroz mene. Mnogo je teže gledati svoje kad se bore nego kad si ti sam unutra. Ready? 41 godina, Chincho, 34 Jegdiće, 5 cm više naš Dragutin. Tako, počinje sa cimovima, oterogena žicu, jako bitan detalj. To je nešto što smo radili jako dugo. Odlično. Primetite kako prati. Opet high kick! Sjajno, još jedan put! Bravo, bravo Dragutine! Bravo Dragutine! Kakva pobjeda! Ne znam gde, grabi sudiju! Kakva pobjeda! Kao protiv Kućina Oprasana! Bravo Dragutine! High kick! Bravo, sjajno! Sjajna pobjeda! Ponovo high kick! To je nešto što ne mogu vam opišem, ljudi. Snaga ovog čoveka je čudo. Neverovatno! I opet iznenadio svog protivnika. Povezao je prvo dva udarca, bacio high kick. Ponovo još jedan brzi finish. Pao je Walter Chincho i onda hemir fistovi i kraj meča. Četvrta pobjeda. Svaka čast. Svaka čast. Dragutine, svaka čast. Kakav meč. Walter Chincho je šokiran. Ne mogu opisati koliko sam trenutno srećan i ponosan na Dragutina. Bravo, bravo Dragutine. Završilo se na najbolji mogući način. Malo sam čak i strepeo u ovom meču. Evo da vidimo sada. Povezuje ovde nekoliko udaraca. Evo ga taj njegov high kick koji je osetio i njegov prošli suparnik. Ali ovo je moment koji ja mislim da ne bi preživeo onaj kameni stup. Kakvi udarci! Rekao bih da bi kameni stup. Evo da vidimo još jedan. Pogledajte kako čovek od 120 kila baca high kick. I pobjeda! Dragutin Jegdić! Nokautom protiv Waltera Chincha! Upravo tako. Upravo tako. A sada na mesto direktora hotela... Taj moment kada se Dragutin odvoji za taj ground and pound, jednostavno ne ostavljam nikome šanse za preživljavanje. Čak čovjek da nosi šlem, mislim da bi se isto završilo. Da, ovo je baš zanimljivo rečeno, čak i da nosi šlem. Inače, Dragutin Jegdić je master akademskih studija iz oblasti umetnosti. Pa eto, za naše gledalce još jedna zanimljiva informacija. Dakle, čovek je umetnik u privatnom životu, čovek je umetnik, evo i ovde u
kavezu, Dragutin Jegdić, fantastična, ekspresna, eksplozivna pobjeda. Nadam se da će voljni moment da porasti i da ga uskoro gledamo na nekim većim scenama. Dame i gospodo, Dragutin Jegdić. Vršac, hvala vam puno. Podrška je bila sjajna od samog početka. Najveća zahvalnost mom timu, mom treneru za stand-up, Zoranu Zotkiju Bujackom, mom glavnom treneru Damiru Radu Mihajloviću i svim momcima iz kluba, naročito mojoj braći teškašima, Milošu Krsmanu, Jovanu Leki, Stevanu Jariću i Stefanu Rašiću i svim ostalima naravno. Evo, i velika zahvalnost moje porodici, kumovima, prijateljima i svim sečancima što ste došli da me podržite. Vidimo se u nekoj narednih ARMMADA. Dragutin Jegdić! Dragutin Jegdić pobedio je u glavnom meču večeri. Jovane, molim te sada završni komentar za ovaj meč i generalno za ceo turnir. Ne, zaista sam prezadovoljan. Naš tim je ponovo pokazao šta se tu zapravo dešava. Ne mogu, ja jednostavno zaplakao bih od sreće sad zbog svih momaka, ali naročito zbog Dragutina, jednostavno s tim čovekom sve prolazim. To je jednostavno prijateljstvo, onako izuzetno i stvarno, ovo je veliki mi je kamen pao sa srca u ovom momentu, iako nisam imao tren sumnje u njega, znao sam da će ovo da se desi, ali jednostavno, kao što sam i rekao, mnogo je teže gledati i navijati za momke s kojima deliš taj kavez na treningu, nego meni je 10 puta lakše da uđem unutra. I ja se borim, ali stvarno čestitke svim momcima, čestitke svim borcima, čestitke ARMMADI ponovo. Svaki put je stepen više i nadam se da nisam razočarao na ovoj poziciji, da nisam udavio ljude. Bio si odličan. Poštovani gledalci, ovo je bio naš stručni konsultant Jovan Leka. Vi ste pratili ARMMADA 6 turnir u glavnom meču večeri. Vidjeli ste eksplozivan nokaut našeg šampiona Dragutina Jegdića. Ostanite uz Arena Fight, pratite najbolje borilačke sportove. Arena Fight, više od borbe.